Dobar dan, poštovani gledalci. Danas je gost čovek koji je trebao davnijih dana da bude ovde. Pre svega mi je blizak i prijatelj i saradnik i puno toga je dao i malim i manjim i velikim terenima. Sudionik je ili učesnik mnogih događaja, zna mnogi aktere, pre svega u košarci. Da ne kažem da je dosta informisan i u samom gradu i da poznaje mnogi aktere sa svih oboda grada i svih slojeva društva. Čovjek koji je univerzitetski obrazovan i kad se zaposlio na jednom mestu iznenadio je sve kad je doneo diplomu fakulteta i to državnog ekonomskog. Čovjek koji je mnogo dao košarci, živeo za košarku, vadio iz svoje kuće sredstva koje je krvavo zarađivao putujući po belom svetu i praveći neke nemoguće stvari, a to je sve vraća u košarku. I ako postoje ljudi koji su mnogo više dali košarci i materijalno manje primili, to je on. Sa svojim klubovima je od Beton lige dolazio do druge lige ili do tada saveznog ranga i prvog ispod prve tad Juba lige. Ako kažemo da je bio prvog sveta u 3x3 i još da ne kažemo najbitniju stvar da je mnogim momcima pomogao da naprave karijere. Neki sad bitno u biznisu, neki ogroman deo svog sadašnjeg uticaja državnog i društvenog vuku iz toga što su bili podinuti od gospodina. Gospodin je nezaobilazna karika u nekoliko godina gde je Mlado Zemun imala uspehe i tada je svojim i energijom i šarmom i znanjem, nekada i skokovima u bazen, što je bilo zanimljivo, postizao da to sve funkcioniše na velikom nivou. Ljubomir Milentijev, dobrodošli, Ljubo. Hvala, Dragane, na lepim rečima i nadam se da će biti interesantna emisija. Opet da ponovim, često sam kritikovan i članova svog užeg okruženja da dođe Ljuba, ja sam nekako uvek govorio ima vremena, međutim kad pogledam koliko je prošla emisija i koliko svega, mislim da je krajnje vreme da počnemo razgovor. Prvo, gospodine Milentijev, nekako, iako prolaze godine, vi ste i dalje veoma svestrani, pratite. Vi ste onaj kome treba se pravi emisija kao čoveku koji je puno iz malih terena izvukao, puno dobrih utakmica, jer nije samo košarka što gledamo Euroliga, nego košarka kao što i hoćemo na ovom podcastu i ovo što moram da istaknem da je Meridian Bet jedan veliki uspeh napravio time što je ekipa koju je on ove godine pomogao je bila prva košarkaška liga Srbije, što je jako bitno i za kompaniju. I kod nas ovde prepoznajemo razne slojeve, a pre svega smo košarku kroz unutrašnjost rade i regione. Tako da su tu vaše stolice bili iz mnogih regiona i iz čitave Srbije. Kako ste počeli, gospodine Milentijev? Gde su vam početci bili? Pa, kao klinac zavolao sam košarku na svetskom prvenstvu, gledajući svetsko prvenstvo 1970. godine u Ljubljani i onda naša televizija pravi neviđen bum prenoseći svake subote po jednu utakmicu u udarnom terminu. 5 sati. 5, 4, pola 5 sad, tačno ne mogu da se setim, jer mi kao deca gledamo te asove, Kiću, Praju, Moku, Ćosu i sve te igrače i idemo, Ducija, tako je, da ne zaboravim veličinu, i izlazimo posle toga, još je dan, izlazimo na terene i pokušavamo da imitiramo te njihove pokrete. I onda počeo sam da se bavim, da treniram, prvi klub u kome sam probao da treniram košarku je Radnički sa Crvenog krsta. Na otvorenim terenima... A što Radnički vam bio blizu? Blizu mi je bio. Mirjevo je tada malo dalje od sveta, mnogo manje je bilo, nije postao ni jedan klub bliže i onda odlazim kod Bore Cenića i Barona čuvenog, koji je pomagao, međutim, mnogo je velika konkurencija, a ja iskreno nisam imao taj kvalitet da uđem među 10 ili 15 igrača i onda jedno vreme prekidam da se bavim igrački i odlazim kod Mileta Protića u Karaburmu. To su mi jedni od najlepših trenutaka u karijeri uz čuvenoj tadašnjoj 7. Beogradskoj gimnaziji, uz čuvene igrače Šojku, Đoleta, Prežu i tako dalje. Treniram tu jedno 6 meseci, godinu dana, bio on 6. i 7. igrač u ekipi i igramo utakmice. To je ono dečačko kad dobijem utakmicu, Protan nas vodi na sok, na kolače i tako, fenomenalno neko vreme.
I prekidam i to zbog škole, išao sam u 8. Beogradsku gimnaziju i onda sebi kažem, a zašto ne bi ja osnovao neki svoj klub? Čekajte, ste vi tada igrali još ili završavali karijeru? Polako sam završao. Ali Mile Protić izvanredan trener, ne znam kako su vam... Legenda, čudo. Meni je bio trener, zbog toga sad moram da to ukrstimo. U Zvezdi? U Crvenoj Zvezdi, da, pa s njim smo osvojili toliko lepih stvari da cela emisija ne bi mogla da stane u to šta sam i naučio od njega i da postanem karakter i u drugim stvarima, ne samo u košarci. Ali on je nešto, nije bio mnogo stariji od vas tada? Pa ja sam 58. a Prota ne znam koliko je, ali je veliki autoritet bio. Međutim, nije se dugo zadržao u Karaburmi. Otišao u Zvezdu. Tada je Karaburma imala trojicu izvanrednih trenera. Malo se sećam, Prota je vodio Pionire, kadete je vodio Čivija, a prvi tim je pokojni Pera Zimonjić vodio. To su sve treneri koji su... Čivija vodio muškarce? Muškarce, da. Iznenađenje, ja sam ga ceo život zapamtio kao ženskog trenera u Zvezdi. Da. I čuda su se dešavala na terenu u 7. gimnaziji, padali su i prvoligaši, Šojka, Đole, to po 1000 ljudi dođe, reflektori u to vreme, milina neka. I onda kažem, ajde probam ja u Mirjevu. I sa grupom entuzijasta u Mirjevu na moju inicijativu osnivamo OKK Mirjevo 1976. godine. Međutim, amateri smo u svemu tome, a tada je mnogo klubova bilo. Tada, da podsjetim gledalce, postale su 2 grupe druge Beogradske lige. Jedna Beogradska beton liga, jedna regionalna beton liga i jedna Beogradska zona beton liga, pa se tek posle toga ulazilo u salu. I svake godine se desi da je neki klub jači, Partizanski put, Radivoje Korać, ove ekipe iz blokova sa Novog Beograda i nismo mogli da prođemo. Užička republika, tako je, Opača. Međutim, nismo ni kvalitetno trenirali. To se više svodilo malo basketa i malo druženja više i to je neko, da tako kažem, prvo Mirjevo koje je imalo izuzetno talentovani igrače. Pokojni Kanta, pokojni Bleki, Đole. Stvarno napravili smo tribine, stavili reflektor u Mirjevu, dolazilo dosta ljudi. Ali pravo Mirjevo počinje sa pojavom Peđe Vinovića i Dušana Sajića. Pa on je već klinac bio sa 18 godina, otimali su se klubovi od njega. Zvala ga je Zvezda, Radnički, Partizan, ali on je takav karakter. Čekajte, ovo prvo Mirjevo, samo da vas povežem. Prvo Mirjevo, tu ste bili trener, tako? Tu sam bio, možda sam prvu sezonu samo igrao, ali su bolji igrači Sale, Speed, Neša Manić, Kanta, bili, ja sam se povukao. Sale Stojanović, tako je. Da, Sale jedan gospodin veliki, puno smo vremena proveli, baš mi je drago ga čujem i evociram oko njega, ali kad se završava taj prvi deo, to prvo Mirjevo, tu niste uspeli negdje gore da idete nešto mnogo? Prošli smo sve rangove. I dok se došli? I 86. godine dolazimo, čak sam to izbacio i na YouTube, imam tu utakmicu, to je jedna od prvih snimljena videom utakmica i dolazimo meč sa Banjicom odlučujući za ulazak u viši rang u Salu. Tako smo to tada zvali. Međutim, Banjica nas pobeđuje i nastavljamo, ja se malo povlačim, počinjem da radim kao diš džokej i jedno vreme imao sam malo i pravio sam i neke gluposti u košarci, pa nisam radio i onda je tu taj period. Pa niste gluposti, nego verovatno ste se malo objasnili sa sudijama žučnije, pa su iskoristili za neku doživotnu i tako, ali pošto niste jedini, imaju neki višestruke doživotne pa puno rade, tako da to... Ali ne branim sebe, međutim i ti koji imaju, to su takvi entuzijasti sa takvom energijom koji danas mogu da pomognu u košarci. Ma to nije sporno, doćemo i do toga. I tu se završava, kada je comeback, kad se vraćate? Vraćam se 1995. godine decembra. Znači, vi ste tih 7-8 godina u nekom svom poslu. Pa radio sam... Putujete po Evropi. Često su govorili ljudi najbolji trener među diš džokejima i najbolji diš džokej među trenerima. Da budem skroman i jedini. I onda se vraćam 1995. godine, dolazim s posla umoran i neka deca mi lupaju na vrata, Ljubo, ajde dođi na basket, ajde ja celu noć do 6 ujutru radio 7. Međutim, vidim da tu ima materijala. Tog Peđu koji je tada bio u prvo vreme klinac, taj neki mali Čefa, Saja i to društvo, ja počinjem da ih okupljam
i pojačavam sa nekim momcima koji bi završili verovatno karijeru da nije bilo kluba. Čak ja mislim da su sa tobom trenirali u Zvezdi Danilović, Boban Rajić. To su momci 71. i 2. godište. Tako je. I jako ih dobro poznajem, proveli smo mnogo vremena i lepih momenata. Rajića iz Pančeva, Danilović je negde Užičanin pa je trenirao. Jest. Oni su malo posle bili otišli svojim putem, vratno je to vreme kad su kod vas završavali. Tako je, i oni kao ajde zakaži nam neku utakmicu da odigramo a mene nije teško nagovoriti, ja obožavam košarku. To ja ne znam da li je neko u pripremnom periodu od 9 dana odigrao 10 trening utakmica. Svi su hteli da igraju sa tim Mirjevom, drugim Mirjevom, novim Mirjevom, da ga nazovem. Ali u kojem ga zatičete, gde je bio, Beton Liga? Malte ne ugašen klub. Ali krećete sa seniorima iz posljednjeg ranga, dobro. Poslednji rang takmičenja. I ja vidim da dopada mi se to, igramo normalno sa slabijim klubovima, ali to je sve 30 razlike. Vidim, neka može moja košarkaška, trenerska filozofija da se sprovede i prijavljujemo se za takmičenja. I sad tu su oko mene svi živi, pomoći ćemo ono, međutim kako kreće, nema pomoći, a ja sam tada malo bolje situiran bio i iz svog džepa platio. Prođemo mi Beton ligu koja nikada, ne znam da se sećaš Dragane, ne znam zbog čega je Savez doneo odluku da sve ekipe iz druge srpske lige i sale se ponovo prebace u Beton ligu. I tad nikad jača Beton liga nije bila i onda su po 2 ekipe iz grupa ulazile. Mi smo u direktne protivnike po 70 razlike dobijali. Znači vi furiozno ulazite? Furiozno ulazimo. I ulazite u drugu srpsku, jel? U drugu srpsku ligu i odmah od septembra meseca igramo, to je 96. godina, igramo drugu srpsku ligu, ali tu sam malo napravio grešku, zadržao sam stare igrače. Znači tu mi je Orlović bio sa 38 ili 39 godina, tu je Siki Janković bio isto već vremešni Siki, igračine, ali godine ne mogu da se sve to preskoči. I te prve sezone igramo takve utakmice, Dragane, to Beograd, mali Beograd, mala košarka nije doživjela. Takva konkurencija između Mirjeva i Čukaričkog. Ne mogu da ti opišem. Na jednoj strani Mirjevo i svi ovi moji igrači, a na drugoj Kijanović, Džamši, Sarajlić, Andrej, pokojni Tiha Matić. U Mirjevu je bilo, u Pavlu Saviću na toj utakmici 310 gledalaca. Pa gde su bili, po ripstolima? Po ripstolima, ne znam ja gde su. Čak je i predsjednik države bio na toj, sadašnji predsjednik države bio na toj utakmici. I kako su završili te utakmice? Prošli smo, plasirali smo se dalje, bilo je mukotrpno, međutim sistem takmičenja nije bio takav da idemo direktno u prvu srpsku ligu, nego smo morali da igramo baraž sa ostalim ekipama iz Srbije. Konkretno to je bila Mionica, Polet iz Bečeja, Smederevo i mi. Šta se tu desilo? Pa što se desilo, zabranili su nam da igramo utakmice u Mirjevu, iako smo celu sezonu prošli, morao sam da tražim sale gde ću da igram. I onda ta keramika prošla, verovatno. Ko? Keramika prošla, jel? Prošli su, ja mislim, Smederevo i Polet, jer to mi je najteža utakmica koju sam gledao. Bilo je da 9 razlike manje ili više za nekog prolaze jedni i drugi, a ja prolazim samo od 7 do 9 u koškoličnu i oni su normalno, da ne kažem neku grubu reč, odigrali tako da su prošli i jedni i drugi. A kad ste se vratili u tu, kad ste prošli gore? Za sljedeće godine ja donosim odluku, zahvaljujem se Orloviću, Sikiju Jankoviću, Bijeliću, njega sam zaboravio, Nebojša Bijelić, i trudim se da podmladim ekipu. Uzimam igrače koji su se meni dopadali, meni se najviše dopadao Pera Božić, zato što je u to vreme, ne hvalim se, igrao najbolju odbranu, a bio je bitan i u napadu. Kasnije u Partizanu je služio da pravi faulove, da, ne znam ja, neke druge stvari da radi, ali je bio izuzetno talentovan. Samo jednog, malo skačem s teme na temu, samo jednog igrača bi pomenuo, a to upoznao sam ga zahvaljujući tebi, Trey Drexler. Sa mnogim igračima sam radio u karijeri i individualno i u klubu i kao pomoćnik. Takvog odbrambenog igrača nisam vidio i pravo da ti kažem, duša me boli što u Partizanu nisu prepoznali. Dobijaju belog igrača, jeftinog igrača, igrača koji razume košarku i koji je posvećen košarci, iz kojih razloga nije ostao.
to je na drugim ljudima. Da mnogo je lakše dovesti bilo igrača za 10-15 hiljada nego sada što dovodimo igrače skupe koji ne pružaju ništa i nemaju ni osjećaj ni prema klubu ni prema drugim stvarima. I kako se zove, i pravim tu ekipu, dovodim Šubaru Aleksandra. Oni su svi iz Beobanke bili, međutim... Pre toga iz škole košarke Zvezdare. Jeste. I ispravio si me. To se grupa trenera bila ta... Zoki Đurković me tu nagovorio, uzmi ovog malog... Samo za ovo iz Zvezdare da kažemo da je tu bio Stevo Kadinović, on je vodio 78. Vinko Bakić 9. Tako je. Tu je bio i ovaj profesor Dragan Tijenić, kako se zove? Tako je, kapetan. Znači, kapetan. I tu mi je neko sad promakao, žao mi je iz tih generacija. Tu je bio Cvrca Manović, on je vodio 77. Njega sam najmanje zapamtio, njega znam iz Baska. Što je bio dobar igrač iz Splita, što ima sad ovu muku da teško preživlja ove dane i to bi isto volio da napravim neku akciju da se i Mihajlo Manović, Zoran Cvrca, pomogne. On je velika bio zvezda tada beogradskih terena. To što živi u Splitu i što ga je život odneo, ne znači da njegov rodni grad nema neku situaciju da pomogne gospodinu Manoviću. Samo sam da napravim digresiju zbog toga što se sećam tih trenera, a iz tog godišta slučajno, 79. jako dobro znam gospodina Šubaru, gospodina tada isto doktor je posle bio, je živeo čak i ulazu kod mene koji je sad negde u inostranstvu, Bambija koji je tada igrao i kod mene, a koji je to otišao, Višnjića, Njegoša. To je bila jedna generacija 79. koja je bila i stanila sa Zvezdom jake duele. Izvolite dalje. Znači, vi ste tada doveli te mlađe. Meni se konkretno u početku Šubara nije dopadao, jer smatram da nije igrao tu ulogu playmakera kako treba da igra. Strelac je bio, ja. Tako je. Međutim, vremenom mi se nekako podvuko pod kožu, napravili smo dobru saradnju, onda uzimam Njegoša Višnjića, za koga su mi rekli šta će ti on, Ljubo. Ja pitam kakav je, šta će ti on. Međutim, on je dosta doprinao i dovodim jednog bitnog igrača i mnogo dobrog čoveka, Vladu Mijovića, koji nije možda širokoj javnosti toliko poznat, ali to je takav fanatik što se tiče treninga, što se tiče preciznosti, što se tiče ljubavi prema košarci. Mi svi idemo na gostovanja, šalimo se, pričamo, on uzima knjigu i završava ekonomski fakultet u roku. I to je pokazao kasnije koliko je bio posvećen. I to je već ta druga sezona kada mi, ja ne znam da smo imali jedan poraz ili nijedan poraz u ligi. Znači ti mlađi se uklopili s ovim što su bili, to je ekipa trenirala, gazila i vi ulazite posle dobro smo trenirali, u prvu srpsku, ali tako? Iako, da, dobro smo trenirali, to hoću da kažem, ja ne znam, ova deca, mlađi igrači treba da shvate. Mi smo trenirali 3 puta nedeljno od 11 do pola 1 noću u Pavlu Saviću. Tolika je žrtva bila. Kako da ne, Peđa Vejnović je dolazio iz Borče, Šubara je dolazio sa Novog Beograda, Pera Božić je dolazio iz Zemuna i tako dalje. Znači, takvi, nema tuševa, nema tople vode, hladnom vodom se tuširaju posle, ali zato je to sve, taj entuzijazam, ta volja, ta želja, to znanje je dalo rezultat i kažem ti, prolazimo to bez jedne izgubljene utakmice i međutim šta se dešava? Prekida se prvenstvo zbog bombardovanja, tako je, i u tom momentu ja mislim da nikad zamršenije nije bilo, da je 6 ekipa konkurisalo pred nastavak prvenstva za ulazak u prvu saveznu B ligu. 6 ekipa. Da kažemo gledalcima, ta sigla sa Crnom Gorom, ta B liga. Tako je. Znači vi ste prelazili tada ovaj region Srpske lige i ulazili zajedno sa klubovima iz Crne Gore isto u tu ligu. I jedan od najlepših događaja mi je bio kad smo u Kraljevu pobedili Mašinac, kad sam morao telefon u jednoj ruci da držim da bi čuo šta se dešava na drugim terenima, jer su i koškoličnici odlučivali i prošli smo u viši rang mi i Polet iz Bečeja ili Jedinstvo, kako se nekada zvao. Znači opet ste negde zajedno s tim Bečejom od onih prvih utakmica. Mnogo me lepih uspomena vezuje za taj Bečej. Svi selektori od Nasera Trajkovića i dalje koji su vodili mlađe selekcije pred reprezentativne turnire juniora, kadeta, čak su nam i automobile obezbeđivali da dođemo do Bečeja, jer moja ekipa je bila spremna i u julu mesecu i u avgustu, što kaže, bio neki vic, kaže, Ljuba skine iz tramvaja igrače i oni igraju agresivno i na utakmici. I onda smo igrali strašne utakmice u tom Bečeju. Čak i ja cenim izuzetno mišljenje i Nešino kad me pitao, šta misliš, da li da uzmemo ovoga ili onoga?
Tad je, recimo, aktualan bio Sloba Popović. Jedan dobar čovjek, tako da ostao nam je. I završavamo to i sad svi hoće Šubaru, Darko zove, hoće da ga odvede, nudi mi... Darko Russo. Darko Russo, da, pošto su oni u tom momentu bili igrači Beobanke. I ja kažem, daj da završim posao, mnogo sam para već tada uložio, a i tu smo blizu. I nudio mi je Miću Radovanovića, playmaker. 76. godište. Da, kaže, sve preuzimamo, mi dajemo samo oći u Šubaru. Ja kažem, molim te, sačekaj. Međutim, u tom momentu se dešava nešto. 1997. godine kreće 3x3 igra ili streetball ili kako se zove. Normalno, nije na današnjem nivou, ali je vrlo, vrlo ozbiljno takmičenje koje je sponzorisao Adidas, a ovde kod nas gospodin Suban i Sportline. I kako baš vas da nađu tada? Evo kako, ja fanatik, prijavljujem ekipu, Sremska Mitrovica, Novi Sad, Zrenjanin, Beograd, u Niš nismo išli. Igram to i vidim, osvajamo po 2 ekipe. Vidite challenge-o, igrate po gradovima. Tako je. I pravite te bodove. Tako je, i onda najuspešniji idu na završni turnir koji se održava u Novom Sadu. I u Novom Sadu, to je Jugoslavija bila još uvijek, i Crna Gora je učestvovala. To je bila tada takozvana Savezna Republika Jugoslavija. I mi u Novom Sadu sa ovim mlađim koji idu na svetsko prvenstvo do 20 godina budemo prvaci, a ovi seniori koji su isto igrali za prvo mesto, tu je igrao Danilović, Radenković, Mijović i ne znam ko je četvrti bio sad, i Pera Božić. Budemo isto prvaci. Znači 2 titule uzimamo u Novom Sadu. Znači igrači Mirjeva prolaze tur 1 po Srbiji. Međutim, taj Šubara koga pominjem, neću ja da igram, to je meni, povredit ću se ispod časti. Ja sam mu samo rekao u jednom momentu, nećeš da igraš, ne moraš više da dolaziš. Uslovio sam ga. A najviše koristi izvuko, pošto je na tom budućem svetskom prvenstvu u septembru mesecu u Parizu bio proglašen za MVP-a od 32 reprezentacije iz celoga sveta, sem Amerikanaca, koji su učestvovali na tom takmičenju. I na kraju to mu je mnogo značilo u daljoj karijeri. Tako da tu... Dobro, i kako vi, znači preko challenge-a, vas onda Savez košarkaški... Da, na čelu sa Bogosavljević. Znači, sekretar je bio Bogosavljević, znači nije predsjednik, sekretar. Sekretar je bio, da. Znači, valjda je bio predsjednik... Pokojni Miško Čermak je bio u toj organizaciji. Mislim da je Ražnatović bio predsjednik Saveza, pokojni... Ne znam, izvinjavam se, ovo što sam rekao, mislim da možda i živ, ne mogu da pričam. Znači, Dragoslav sa Hipodroma, iz Radničkog, i vi odlazite u Pariz. Odlazimo u Pariz i tu me malo pogodilo sad, kad se setim konferencija, da li u Hayatu bilo ili Interkontinentalo, ne znam, a devojčice prethodne iz Kragovca godine, 97. su bile 3. I sad konferencija, mi pozvani da dođemo, ma nas niko ništa ne pita, malte neko... Jeste vi tu uopšte ili putujete? Tako je. I slučajno pokojni Slobodan Petrovski koji me poznavao, novinar, postavi mi pitanje šta očekujete. Pa šta očekujete? Ja kažem, pa nešto šta očekujemo, čekajte nas ispred Skupštine. A ja sam stvarno verovao u to. Mi smo se tako ponašali kao da igramo, ne znam ja... A gde se to odigravalo u Parizu? Koji deo? Ti ćeš me ispraviti kvart La Défense ili kako se... La Défense. La Défense, možda ne izgovaram. Gde je jedna velika zgrada, ogromna ima, ona jedna je lepa. Tu je druga trijumfalna kapija, nova trijumfalna kapija i okolo su sve neki neboderi, to je nešto... To je predivan jedan deo grada. Fantastično. I gde se to pravilo na onom platovu ispred? Na platovu ispred. La Défense, da. Tu smo, dolazimo u petak uveče. To se zove Esplanada La Défense. Hrvati, Bosanci, Austrijanci, pošto za austrijsku reprezentaciju mnogo naših iz bivše Jugoslavije igralo, i kao da čekaju nas, a mi dolazimo bez TV Načve, kome nisu dozvolili da učestvuje. Što? Pa kao da se ne povredi i tako dalje. A ko to branio? Beobanka, šta? Beobanka, ja mislim. Znači, gospodin Russo nije imao sluha za te stvari. Pa neki put je imao, neki put nije. Smatrali su možda da je to neozbiljno takmičenje. Idete ekskurzija kao i tako. Mi krećemo... A vi ste bili zvanično prvenstvo, to je prvenstvo sveta 3x3. Prvenstvo sveta 3x3 do 20 godina nije postojalo u seniorskoj konkurenciji. To su prvi početci. A prethodne godine iz Novog Sada neka ekipa, ne mogu da se setim kako je bilo, mislim da su bili 3. ili napravili su neku grešku, posle prvog dana su malo se šetali više, ja to nisam dozvoljavao, otišli smo samo do Eiffelovog tornja, prošetali se, spavanje, ja sam pred svaki basket... Koliko to trajalo dana?
3 dana je trajalo to. I vi ste sve dobili? Subota i nedelja, ali u petak smo došli. Jeste sve dobili utakmice? Sve bez poraza. I ko je bio u finalu? Ja mislim da je jedinstveno to od Beograda preko Novog Sada, tog završnog turnira, do ovog, kako se zove, Pariza, nijedan poraz nismo. A s kim ste igrali finale? Finale smo igrali, što je vrlo čudno. Sad kad kažem, neko će da kaže, ma koji, to je reprezentacija Libana bila. Katar ili Liban? Katar ili Liban. Javorov list je na zastavi. Pa pre je Liban onda. Ja mislim Beirut da je Liban. da. Mislim da je Liban bio. I sad kaže, baš šta igraju sa nekim Indijancima. Međutim, dvojica koledži igrača su igrala, imam braća 2-2-2-3 i treći igrač vrlo korektan. Druga stvar, u polufinalu smo prethodnog pobednika Portugaliju dobili. A gde su tu Amerikanci, Australija i to? Amerikanci nisu učestvovali, ovi su svi ostali učestvovali, svi su ispali. To smo sve Makedonce lupam na 2 razlike. Francuzi nisu. To su začeci igre 3x3 bili. Međutim, šta se dešava? Šubara se povredi dok se igralo na betonu i iseče se sav. Oni traže da ide na ušivanje, međutim, ako ode na ušivanje, neće moći da igra završnicu turnira, polufinala i finala. I on na svoju odgovornost, to me oduševio, kaže, ja sad ovo igram i više nikad. Nije se ni ušivao, ni ništa. Odigrali smo... Šta je, brisu se tim peškirima? Da, bilo je s vremena na vreme da poteče i krv. Tako da to je nešto savršeno. Ono o čemu sam celoga života maštao, da slušam himnu, da slušam... Je stigla ta oko vrata medalja zlatna? Kako da ne. Čak i Boža Maljković bio prisutan. A je ambasada bila srpska? Pa ne znam, iz ambasade mislim da nije niko bio. Bože je bio sa Kostom Jankovim, bila je novinarka iz Sarajeva. Olga Đoković. Tako je. Ona je Užičanka, da znate. Nisam znao. Koja je porasla u Sarajevu. I puno naših radnika koji žive i rade tamo. Pa ja mislim da je na finalu bilo 2.500 ljudi na tribinama. I to se posle lepo ispratilo u Srbiji. Ja se to sećam vaših dolaska. Pa, Dragane, da ti kažem, najbolje je ispraćeno zbog Vladana Tegeltije. Vladan je pratio i imao je dobar osjećaj. I Vladan bio u Parizu? Vladan je bio u Parizu sa Jocom snimateljem i ja mislim da mu je to dosta kasnije u karijeri koristilo. On je intervjuisao Kobe Bryant i Tracy McGrady-a. A otkud? Oni su promoteri. Znači vi ste pored pokojnog Kobe prošli tu? Kako prošao, pa ja sam trebao u Los Angeles, malo su me igrači prodali, nema veze, da budem gost kod Kobija. Oni su otišli svi 4 dana, imali su Disneyland, prisustvovali su utakmici. Znači igrači koji su osvojili su dobili nagradu da idu u Los Angeles. Tako je. I domaćin im je Kobe Bryant bio. I s njim su komunicirali sve. Oni svi imaju te fotografije i to, ja sam malo nervozan bio, ali posle sam se smirio, pošto smo u tom momentu... Dobro, vi si ječe miran čovjek, vama živac ne radi, tako da... Da ste u to vreme... I vratili smo se i ušli u viši rang. Vi ste se vratili i ušli ste u tu sad B ligu. Tako je, i pritom prisustvovali, ja sam se često šalio, Bati Zimonjiću sam govorio kad je Šakota bio 2006. godine trener reprezentacije u Japanu, govorio sam nek me povede tamo, ja uvek kad prisustvujem svetskom prvenstvu, mi smo prvaci. Bio sam 2002. u Indianapolisu i 1998. u Atini, stvarno smo osvojili. A ta Atina ste dobili nagradu kao prvaci? To su ovi seniori, Danilović, Radenković i ovi što su igrali, njima je nagrada bila, pošto nije dalje sistem takmičenja postojao. Njih je Savez poslao na svetskom prvenstvu? Ne Savez, nego Sportline. A Sportline? Sportline. Savez je tu malo bio prisutan da izvuče neke koristi, jer to je ozbiljan privod. Dobro, i sad veliki uspeh. I to će ostati zapisano za vijek vekova ove zemlji, da ste u tadašnjoj, na velikoj sceni doneli Jugoslaviji, tada je bila zajednica Srbije i Crne Gore, doneli zlatnu medalju, velika stvar, da ste imali takav autoritet kao pokojnog Kobe, jednog od najvećih u istoriji igrača, koji je bio promoter, taj Tim McGrady, i posle nastavljate tu ligu. I šta se dešava s Mirjevom? Samo sam teo još ovo da dodam. Veliko smo stvar uradili ponašanjem. Tako smo promovisali Beograd, Mirjevo, Srbiju, da je to stvarno za primer bilo. Mnogi znaju da... Mirjevo ima i druge promocije koje su za primer.
Znači, po čitavoj Evropi su veoma poznati promoteri iz Mirjeva, tako da oni vladaju sada za veoma uticani ozbiljni ljudi na mnogim evropskim destinacijama. To znamo. Slažem se. Ja sam možda i jako dobar sa nekima, tako da je to... To su ozbiljni igrači. Da, i recite mi, kad ste sve to uradili, šta se dešava sa prvim timom Mirjeva? Da li nedostaje municije, da li nedostaje novca, da li to niko ne prepoznaje? Ne može jedan čovek ko vi ko da sve to plaća. Još uvek imam novca. Pa ja sam recimo 90% troškova pokrivao. Pa rekao sam u početku da ste jedan od ljudi koji je mnogo više dao toj košarci nego što je uzeo. Nažalost, tako je. Što se dešava? Možda i na sreću. Povlače Šubaru i Peru Božića, ljudi iz Beobanke. Ja na nagovor Dragana Todorića, mog velikog prijatelja, i inače čoveka koji je mnogo dao košarci, uzimam umesto Šubare Vuleta Avdalovića. I on je bio kod vas? Jeste, Vule je bio. Pa dvojica najtrofejnijih kapitena Partizana, ja nikad ne kažem, mene mnogo nervira u ovim podcastima. Vi ste partizanovac, to znam. Jesam. U novim podcastima ili u nekim emisijama kad se busaju neki treneri, ja sam ga stvorio. Majstore, stvorili su ga mama i tata, a mi smo tu da pomognemo, da prepoznamo igrače i da mu pomognemo u daljem razvoju. Ali mnogo znači kada ga odvedete od tačke A do tačke B. Jeste, ali Dragane, ne uče oni samo od mene kao trenera. Oni ne shvataju koliko je njima pomogao taj Peđa Vinović, koji je najtalentovaniji košarkaš koga sam ikada trenirao. Jeste, ali to se kod vas a nabrojat ću ti posle. Jeste? Jaš. Od vas je bilo. I dovodim Tomu Tomovića. Kakva bi karijera bila mnogim tim momcima da nisu u tom momentu, u toj energiji, u tom entuzijazmu, u toj grupi bili, da ih i grupa i vi i sve okolnosti podignu? Malo ću brutalan da budem, ja mislim da bi Šubar prestao da igra košarku, da nije došao u Mirjevo. On to nigde ne ističe, vrlo malo, kao da ga je sramota. Ljubo je pjesnik, to se zna. Da, kao da ga je sramota da kaže da je bio u Mirjevu. A Pera Božić je mogao da bude. Zvali su ga, ne Bečej, nego Pazova, Čukarički ga je zvao, Zuba Varagić i tako dalje, ali pitanje je kako bi se on razvio sa tim igračima. I pravim jednu novu ekipu, ali u jednom rangu takmičenja koji je vrlo, vrlo ozbiljan. Samo da te podsjetim da je te godine Zdravlje iz Leskovca je u polufinalu ili u finalu dobilo Budućnost koja je Dream Team bila. Je li tako bilo 99. Mislim da je to bilo onaj turnir Kupa. Kupa, na Kupi mislim, da. Turnir Kupa bio koji se igrao u prvoj fazi 4 turnira u septembru pred ligu. Znači 4x4 i samo su ti pobednici turnira igrali posle finale Kupa koje se igralo po sistemu 4 ekipe. To je bio dugo taj sistem. Ja sam igrao sa Mirjevom ta 4 grada. Mi smo to zvali 4 grada. Vi ste protiv Lovćena bili. To je strahovit turnir bio Partizan, Lovćen i Zvezda Ruma, a znaš ko je sve igrao za Zvezdu? Ujanić i ovi, da. Ma i Radmanović i tako dalje. I veliki trener Joca Antonić, moj dobar drugar. Tako da mi smo to odigrali, na jednu loptu smo izgubili kad sam ja napravio glupost, protiv Lovćena, vidio sam da ne možemo više, Pera se povredio u prvom poluvremenu, igramo egal sa jednim Čarapićem, koga ne znaš kako će da čuvaš, što su mozgovi bili, i milion dobrih Bogavac, Tošić, i milion još dobrih igrača, i vrhunski trener Mio Kadija na drugoj strani. I ja u nekom utrajam, napravim... Ste ušli u teren, jel? Nisam, u Napolju sam bio, ali sam loptu čačnuo i svi su mislili da sam dobio tehničko, a poznat sam po tome bio zbog prigovora. Ne, nego Bane Mrdak je video to, izbacivanje, i samo me Peđa, te njegov pogled neću nikad, samo mi je rekao, legendo, što? A ne bi mogli da dobijemo. Nikad se ne zna, ali ajmo da malo samo to obuhvatimo. I dokle traje to Mirjevo? Dokle traje utakmice u toj drugoj ligi? Šta se desilo Prve godine... Jeste ispali? Šta je bilo? Ne, taman posla. Prve godine smo bili hit prvenstva. Dobili smo Slogu koja je ušla te godine u viši rang. U viši rang su ušli Zdravlje iz Leskovci i Sloga. Mi smo ih pobedili. Znači Žuća, Mitić, Pavković i tako ti. Dobro, to je legenda, to je toliko teško bilo igrati. Mada moram da... Pokojni Špile tamo se vrti, Tomović, on to pravi. Ja mislim da nije. Tad je bio Joca Arsić. Ne trener, on je tamo okolo. U upravi, verovatno. A on je okolo, pre utakmice sačeka, vrti se. Znaš šta se desilo, Dragane? Niko ne pominje ni u podcastima, ni od trenera tu stvar. Promenio se sistem igre. Mnogo sam bolje funkcionisao na 2x20 nego 4x10. Zašto?
Svi treneri kad igram protiv njih, normalno ne mogu za 5 minuta da ih pobedim, čuvaju se, ne uzimaju time out, kao da sačuvam time out za posljednjih ne znam koliko minuta prvog poluvremena i tu sam ja pravio razliku. Oni padaju, ne uzimaju time out, mi dodajemo gas. Druga stvar, skratio se napad sa 30 na 24 sekunde, što je meni izuzetno odgovaralo. Zašto? Zato što moja košarka, odnosno trenerska filozofija je bila da igramo brzu košarku, agresivnu, nešto što si ti forsirao, kao da smo se poznavali, tad se nismo ni poznavali, u Mladosti iz Zemuna. Najagresivnija ekipa u ligi je bila Mladost iz Zemuna. Neću sad da pričam. I najefikasnije. Znači, nije bila dobra odbrana na uštrb lošeg napada, nego oba parametra. Često volim da kažem, a to retko kad pričam o sebi i o Mirjevu. Ja sam počinjao kao jedan basketaš, nikakav košarkaš, ovo ono. I imao sam normalno komplekse, plašio sam se velikih. Sebi sam dokazao u tim utakmicama da mogu. Ima ljudi koji dolaze u pljuvonicu, u Šumicama s desne strane, bilo šta da uradiš, oni pljuju, neki ih hvale, neću da grešim dušu. 3 parametra smo osnovno ispunili, a to je rezultat, prepoznatljiva igra i napredak mladih igrača. To mogu sve da argumentujem, ali nemamo toliko vremena. Kad se to... Prve godine mi bivamo 4. ili 5. u B ligi sa fantastičnim rezultatima. Poseta u Šumicama, pokojni Šaper je tražio da ne bude poklapanja, pa smo igrali utakmice petkom. Uveče. Jeste imali par stotina ljudi? Na ovom završnici, 4 grada kupa, ja mislim da je preko 1000 ljudi bilo na utakmici. I to na našoj, posle Partizan kad je igrao sa Rumom, čak je bilo i manje gledalaca, jer tu se igralo odmah na ispadanje, nema ceo turnir da se igra. I mnogo publike. Da je u Mirjevu tada postojala hala, kakva je euforija vladala, mislim da bi po 500.000 ljudi na svakoj utakmici bilo. Ali nije postojala, samo i sad ne postoji, nažalost. I krećemo tu, završavam, međutim, pomenuo si nema više municije. Kažem, nema municije. Panika me hvata. Mada malo vam je tad bilo, niste imali tretman malo ni od Saveza, sudija, stalno je bilo šta će ono Mirjevo, ko je bre ona i tako dalje. Pretpostavljam da je to uvek neko kad se pojavi iz najnižeg nivoa, dođe gore, štrči i pravi probleme. Kad već pričaš to, politiku su sprovodili delioci pravde, pod znakom navoda. I mnogo mi je teško bilo da prećutim i da istrpim sve to. Ali šta je život? Najbolji prijatelj sam sad sa tim deliocima pravde ostao. Oprostili smo jedni drugima. Vi ste imali razne tu akcije, putovanja i po bivšoj Jugi i po regionu i tako dalje. Tako je. Bilo je tu raznih lepih momenata. Lepih momenata. A i lepih tajni. Postoje tu i lepe tajne među vama. Mnogo mi je drago. Jer neke tajne ostanu zaveka. Mnogo mi je drago što su neki od tih sudija još uvek aktivni. Nisu aktivni, su najbolji. To je velika razlika. Jeste. Ja sam da ste vi najbolji sa dvojicom najboljih. Pa dobar da sam. Dobar sam, pa, da. Ne, najbolji odnos sa dvojicom najboljim. Da. I treći je jedan mlađi što sad se penje da bude, samo što mora više da sudi. Mnogo volite ovog trećeg, jednog mlađeg što se isto probio. Da ne imenujem, ali znaju oni ko su to. Tako je. A recite mi... umarate se malo, jeste var neki dinar izvukli ste kad ste... Ne, evo o čemu... uspeli da prodate status, šta ste uradili? Počinjemo drugu sezonu. Hvata me panika. Uz pomoć nekih prijatelja, konkretno pokojnog oca Vuleta Avdalovića. Belka. Dolazim u dodir sa Karić fondacijom i oni su zainteresovani, treba im jedan jeftin mlad klub gde bi oni mogli da naprave neke igrače i ja ulazim u priču sa njima, dogovaram se, iz čitave priče izlazim sa jedno 50 do 60 hiljada maraka minusa, ali prezadovoljan u tom momentu, jer bi se sve raspalo, možda bi izdržao još mesec dana i gotovo. Panika je bila. Znači već je vlaga počela u džepu. Već je velika vlaga, svi zovu igrače, ja ne ispunjavam obaveze prema njima. A opet ste vi jedno 3 stana mogli kupiti u Mirjevu tada da niste bili zaluđeni. Pa evo ti samo Pera. I sad bi samo prošetali... Pera Božić i Šubara su imali toliko platu da je mesečno jedan kvadratni metar stana u to vreme. Znači kad prođe sezola, Gersoljera. Otprilike. Otprilike tako, možda čak i veći stan. I krećemo tu, dolaze, uzimaju Lavovi ekipu, kreće ekipa, ja sam trener, ali
šta se dešava? Počinju malo očekivali su Rađevina. odmah prvo mesto. A ja, totalno nova ekipa, totalno nova. Mijušković dolazi iz Čačka, tu je Dule Stojanović bio, otišao mi Višnjić Njegoš koji je za moju igru je bio vrlo, vrlo bitan igrač. Onda neko se je povredio od igrača i ulazimo u B ligu i ostao sam Njegoš još... je Višnjić ili Petrović? Višnjić Njegoš. Moja greška u početku. Znači, ja mislim da si rekao Njegoš Višnjić, ali nebitno. Ostalo mi možda... I onda počinjemo tu ligu, igramo jednu vrlo, vrlo bitnu utakmicu u Lazarevcu. Kad sam ja već osjetio, jedan prijatelj, trener mi je javio da ću vrlo brzo biti smenjen i da dolazi jedno veliko... To je jedan prijatelj koji je uvek dobro informisan. Da. Da. I on mi javlja, spremi se na to. Sada mi je više poznanik nego prijatelj. Pa sad ga slabo viđe. Da, i želimo mu dobro zdravlje. Inače smo školski drugovi, tako je. I želimo mu izuzetno zdravlje. Iz 8. Beogradske gimnazije i sve najbolje. Tako I kako se zove, i Dragane, primimo koš u poslednjoj sekundi za produžetak u Lazarevcu. To nam Kara Petrović, da. A to je čuveni teren, takozvani Kuma Bure uvijek bio. Tako je. Uvijek bilo Kuma Bure, onaj vetar. I taj Višnjić Njegoš koga sam ishvalio malo ne razmišlja i krene na udvajanje. A uopšte se nismo dogovorili, nego smo se dogovorili svi sve. Preuzimamo. Međutim, odigra i u produžetku. Dobro, i tu vas vrto smene upravo. I javljaju mi telefonom. Znači, oni vas razlože. Da. Znači, dok ste bili sami u klubu, niko nije mogu da vas smeni. Ali je počela vlaga. Hteli su i tu da me menjaju neki nebitni, znaš. Iz Zvezde neki. Kao mi ćemo da uložimo, ali da Ljuba ne bude trener. Pa dobro, ja ne znam šta treba da bude. Dobro, ali u vašem klubu to na kraju nije moglo. Nije moglo. Ali kad ste sad uzeli neki dinar, jel vi ste to naplatili, tu transakciju? Samo vratio deo. A dobro, uzeli ste da ne budete mrtvi. Da izađete ranjeni iz toga, da skratim. Tako je. Došlo je do promene upravljačkih organa, preuzeli su drugi ljudi, ja sam ostao trener. I koliko to trajalo? 2 meseca. 2 meseca. Ja mislim da je to novembar bio. Oktober je počela sezona, da su me u novembru smenili. I šta se dešava? Vrlo interesantno. Oni igraju u ligu i gube. Konkretno da kažem, pokojni Dražan Dalepagić, jedna od najvećih veličina naše košarke, je vodio, nije se snašao u celoj toj priči i smene ga. I opet smene. Njega smene i dolazi neko, ne mogu se sjetim, Vlada Veselinović, valjda ko je vodio, i pred poslednju utakmicu u Ivanjici. Zovu me ljudi iz kluba, zove me Vlada Mijović, molim te, vrati se. Ja kažem, ne, sad se ne vraćam. A nije valja se vratili? Nisam se vratio i taj Vlada Mijović je dao trojku odlučujuću da ostanu u B ligi i znaš šta se desilo? Sledeće godine dobio otkaz. Znači da je veoma jedan bio koegzistentan projekat, da uprava je bila veoma, imala jasna načela. A mnogo su koristi izvukli mnogi poznati treneri koji su došli tu i znali da naplate. Ja možda nikad u životu nisam znao da naplatim. Dobro, znači to je završeno, to nekto vaše, rekao bih, više od decenije, od prvo i drugi mandat, to je decenija i po koliko sam sabrao jedno... 86. Ovako, borba... 13-14 godina. Pa, decenija i po negde, sve to, možda godinu, dve manje. I posle imate, samo da skratimo priču, imate samostalno vođenje Zemunske mladosti gde ste spašavali da se ne ispadne. Ne, samo ću ovako, govorimo u drugoj ligi. Imali ste Kotežu dole u Srpskoj i bili ste 1-2 sata trener Radničkog sa Krsta. To vam je bila otprilike velika želja da veliki klub vodite. Čini mi se sada u B ligi, čini mi se. Ne, u Srpskoj ligi. U Srpskoj ligi isto, koji ima jedan ambićan projekat da krene na gore i brzo su se vratili i tako dalje. I bili ste 2 sata trener. Kako je to izgledalo? Prvo ću samo da ti napomenem, napravio sam pauzu godinu dana, ja normalno nikog ne zovem. Nikada nikog nisam zvao, jel mogu ja da dođem, da radim, da budem trener ako me ne zove. Setili su se ljudi iz firme, ozbiljne firme Avalada u to vreme. Imali su neke neuspehe. To sam izaborio, da. To je neka 2000. godina i zovu me da budem trener. Ja postavljam uslove kao da sam Patrajli, bukvalno. Puna podrška, određujem plate, određujem sve kako treba i krenemo vrlo, vrlo ambiciozno. Gro igrača je iz Mirjeva prešao, u koje sam imao poverenja. Joca Vasilijević, Vlada Mijović, Danilović. A to je već 2001. negde? Možda i 2001. Da. Ja vežem tako, pošto se moj Dragović posle prebacio u taj klub kad je bio Perišić. Znači, posle vas je došao Perišić, vjerovatno.
Ne, Perišić i Orlović su bili pre mene. A pre? Pre mene. Možda, ne, Miša se vratio sledeće sezone. Pa to kažem. Znači, I kažem, počinjem da radim jedan ozbiljan posao. Jedan od najvećih uspeha u mojoj karijeri je, klub je Srpskoligaš, izbacujemo Borac iz Čačka. Iz kupa sa 18 razlike, a tamo igraju Marinović, Jorović, Krstović, Voja Ilić, Kepi Mijušković, koji je Znači, iz Srpske lige ste bili? Da. Jeste uspeli da uđete u ovu B ligu? Smenili su me. Opet ista priča. Smenili su me. A vi ste šampion, koliko to smena? 3 dana pred početak prvenstva. Evo sad ću ti kažem, tu sam napravio grešku, zato što je Živac ne radi. Podržali ste igrače, a niste upravo. Tako je. Generalni direktor rekao, ti možeš da zahtevaš šta hoćeš, samo me podrži da se smanje plate. Ja se zovem sastanak i kažem igračima, moramo da se držimo, mi smo ovde došli, imaju oni para, ne mogu. Jedan, dvojica su me ocinkarili, sutradan već nisam bio. Uđu posle u igrače. Igračima je smanjena plata, a ja nisam bio tu. Znači, naravoučenje ima neki takvi slučajevi kad se pomogne narodu običnom, uvek ne valje, tako da vi stojite iza igrača i to je taj slučaj. Uvek sam za narod. I ostaćemo za narod. Nikad čovjek ne pogreši. Znači, tu ste bili kratko, ovo su bile ove priče, znači, koje smo imali, ovo što sam napomenuo, i na kraju negde 2013. 14. sad ne znam tačno. 2007. na inicijativu pokojnog Veskovića, trenera, ne mogu da se setim imena, uzimam Koteš, koji je te godine ispao iz B lige, iz saveznog ranga takmičenja, i nisam dugo radio, moji prijatelji Belošević i svi, uzmi, ajde malo ovo, kralju, ajde probaj ovo, ono, i to mi se toliko dopalo. Tu otkrivam neka nova imena, kao što je Gaga Bjelica, kao što je Šone Bošković, kao što je Zuba Marković, kao što je Fića mali bio, kao što je Aca Stamenković. I tu krećemo, Dragane, sa ekipom koje, a Gaga Bjelica, Amosa sam zaboravio, i Gaga Bjelica ostaje 2 meseca i Radnička ga odmah uzima, Gaga prve 2 utakmice 30 poena. Prvi trening ko mene ima. 84. godište, 92. godina Kalemegdanu. Čudo, evo i sad se drži. Doveo ga pokojni Goran Glavonja i Bjelica i tad poznanik moj, ali legenda je postao basketa i dalje je fit, igra basket, iako ima 41 godinu. On je 84. Spreman je ko zver. Ali je legenda i meni drag, kad god ga vidim. Ako ga vidite, pozdravite. Slabo ga viđam zbog nekih drugih situacija, ali sam ljut pod znakom navoda, obožavam ga na njega. Zašto? Neke 2006. ili 2007. godine ja se totalno povuku iz 3x3 igre i Vlada Mijović, ajde Ljubo da prijavimo 3x3, da prijavimo, ja ću da finansiram, a pozovi Gagu. Ja, Šone Bošković, Gaga Bjelica, Aca Belanović i Njegoš Višnić. Vrlo, vrlo ozbiljna ekipa. I Gaga odustane. I onda Vlada igra koji je totalno nespreman i u finalu za odlazak u Moskvu izgubimo trojkom u zadnjoj sekundi jer ova, ne znam kako se prezivala, Peruničić, je štopovala vreme, zaustavlja se vreme samo posljednje 2 minuta u igri 3x3, bar tada je bilo tako. Ona je non stop štopovali, ovaj malo po malo Peja neki nam da trojku i ispadnemo tu. A to mi je žal. Pazi, bio sam prvak sveta bez poraza, a želeo sam da odem ponovo u tu Moskvu. Ko zna kako bi se i dalje kretala karijera, možda bi se uozbiljio, pravio još i bolju, još jaču ekipu. Nadi Ciganli se igrao. Tu sam malo razočaran. Vukšić Milan, koji je bio organizator takmičenja, nije pratio to. Ipak je to neko polufinale ili finale već bilo. Tu mora da se gleda i vreme, a ne da se prepusti svim ljudima koji možda nisu ni znali pravilo u tom momentu. I da završim samo oko Gage, to je jedna strašno talentovana generacija. Međutim, Gaga odlazi u Radnički, vraća se na velika vrata sa Gilićem i kompanijom, a Amos odlazi u Kikindu sa Dekijem Mastorovićem, koji je sad jedan od najboljih igrača svih vremena u 3x3 igri. Mislim da su u Kikindi igrali, tako je. I ostajem sa dolazi Aca Stamenković, koji je odličan igrač, nemam ekipu. Ja budem četvrti u toj Srpskoj ligi. I onda sledi onaj poziv, što si rekao, iz Radničkog. I ja kažem, hoću, ja jedva čekam. To je najzanimljivija priča. Znači, i u 10 sati sam proglašen za trenera. Čestitanja, to je to, dogovor u 12 sati, izvini Ljubo, nisi trener. Ide telefon sa paleofalira. Jedan veliki stručnjak, stvarno veliki stručnjak koji mi je idol bio, je stopirao moj dolazak. Međutim,
neću da grešim dušu, umjesto mene tu nam se prvi put susreću putevi, dolazi Gagi Nikolić koji pravi izvanredan rezultat. Uvodi ih iz Srpske u B, iz B u A, u A ligi dobija Zvezdu, dobija ne znam koga je još pobedio, fantastičan rezultat pravi. Ja pauziram ono i pomenuo si čoveka, Gorana Bjelicu, legendu beogradske košarke i beogradskog života. I teniskih terena. I teniskih terena. I poziva me, kaže, jel bi bio u mladosti trener? 2000, mislim da je 15. bila. Ne, to je bila 2014. Ili 14. Kad su bile poplave. Tako je. I ja kažem, pa što? I ne znam kako je saznao pokojni Stepandić, zvoni mi telefon, Ljubo, jesi lud? I ja kažem, šta ti je, Stepi? Pa dobro, čuo sam da ćeš da budeš, prolongiraj to, kaži da vidim ekipu. A mi smo igrali za 3 dana utakmicu u Jagodini. Jagodina je te godine ušla u viši rang takmičenja iz B lige. Ja preuzimam ekipu. Južna pruga je tako sudila nenormalno, da ne upotrebi neki bezobrazniji izraz. Izgubili smo 6-7 razlike sa ekipom koju tek vidim, pritom uvređeni, povređeni igrači, atmosfera takva kakva je. I onda sledi fantastična pobjeda protiv Aleksinca, koji u to vreme imao vrlo, vrlo dobru ekipu i dobro vođena ekipa sa Pecom, Jačimovićem i još neke pobjede u Obrenovcu i tako. Međutim, već se znalo ko će da bude trener. Opet nam se ukrštaju putevi. Ja sam ta 2 meseca bio i ekipu je preuzeo ponovo Gagi Nikolić. Znači, vi ste ostvarili cilj, ostali ste u ligi, mada... Pa malo srećno smo ostali. Ti voliš da kažeš poplava nas je spasila. Mada zli jezici kažu poplava neki tamo, ali opet ste bili trener tad u B ligi i to je prilike to. I mi dolazimo, samo da skratimo, imamo još nekih tema veoma važnih. Dobro. Dolazimo u Mladu Zemun, gde za 4 godine jedan klub faktički napravimo da bude prvak. Zajedno smo, vi ste moj asistent, prolazimo bivšu jugoslovensku scenu preko ABA 2 lige. Mislim da samo sticaj nesrećnih okolnosti nas zaustavio da ne budemo bar prvaci te lige. Ne kažem šta bi uradili u baražima, ja ih ne bi ni igrao da se ostvari to pravilo da se ekipa koja pobedi uvede. Mnogo lepih momenta, bilo mnogo dobrih igrača. Recite malo o tom periodu, kako vam se svideo i da tu zaključimo Vratio bi se na 2 godine ranije. Ja sam u međuvremenu, pošto sam, mogu da kažem, malo finansijski problema imao, počeo da radim na inicijativu Milana Vukšića, mog prijatelja, kao delegat na košarkaškim utakmicama. Jer ja košarku volim, košarka mi je u krvi, bilo šta da radim, samo da sam tu oko košarke. I tako, gledajući te utakmice, gledao sam igrače i zapazio sam 2 kluba, Žitko basket i Mladost Vebu. Sticajem okolnosti, da li je to Vukšić namerno uradio ili ne, a mi se nismo poznavali, ja sam samo znao za tebe, taj detalj moram da kažem. Postojala je legendarna emisija utorkom kod Dejana Andžusa, da li je na KCN televiziji, gde smo moj drug Matović Nemanja i ja, a fanatici smo za sport i za gledanje Lige šampiona u fudbalu, mi smo prekidali da gledamo utakmice da bi gledali od 10 je počinjala emisija, je li tako? 22, utorkom. Je li tako bilo? Gde si bio ti, gde je bio Živadinović, pokojni Živadinović, Jovanović. Milovan Jovanović i naravno autor i voditelj, moj prijatelj Dejan Andžus, koji je impresivna osoba. Nešto najinteresantnije uz Tegeltinu. Ko je želeo da se obrazuje... A bio je Tegeltin u tim dolazi emisije. Jel dolazi? Toga se baš ne sjećam. I kažem, mi smo prekidali fudbal da gledamo, što nas je zanimalo da bi to gledali, i onda upoznajem tebe. I ti si onako malo namazano. Pa jel bi vi došli neki, ako nemoj vi, rekao prvo, ja ne volim na vi ni kad mi dete od 10 godina, kad mi kaže, i pa ja počinjem malo u Specu Bobića da radim u Vebi, tu ima materijala. Ta 2 kluba su imala toliko interesantnih igrača, od Belića, preko Mastilovića, preko Miloja Jakovljevića, preko Ostoje malog, preko Gavre i tako, Gedeona, malog Danilovića i tako dalje. Nekog ću da zaboravim, ne mogu svih da se setim. I mi počinjemo da pravimo to. Nisu to sad neke pobede, ali idemo u završne lige, Sve o svemu uvek. Sve o svemu uvek, tako je. I ja sam oduševljen bio atmosferom u klubu.
atmosferom. To je tako bilo jedna pozitivna atmosfera. Pripreme, turniri, treninzi, 3 sata treninzi. I onda dolazi ovaj šlag, ti postaješ trener mladosti i za mene nešto neverovatno, zoveš me, kaže, ideš sa mnom u mladost. Ja kažem, kako? A ti praviš, pazi, moram sad, malo skačem, s teme na temu, Božja greota je, ja volim da kažem, za tebe, da ti nisi trener. Ti možda radiš i ovo i ono i druge stvari u košarci, ali tvoj put je trener. Ja sam mnoge upoznao. To je vaš stav. Ja moram to da kažem. Nemoj da shvatiš ovo kao neko šlihtanje, nego pričam ovo zato što sam mnogo mogu sa strane da procenim ko je ko. Ko je ko u košarci. Igrao sam protiv nekih trenera prijateljske utakmice Zvezde, Autodorožnika i tako dalje. Svih pobeđivo. Partizana, kad je išao na Final Four, 13 razlike, prekinuta utakmica minut do kraja. Koliko su se razočarali bili. Pokojni Haris i tako dalje. Incidenti sa sudijama da se prekine i tako. Ne, nije bilo, nego dobro, ajde, dosta je i tako dalje. I samo da ti kažem, greota je što košarka gubi takve ljude kao što si ti, kao što je Miša Lakić, kao što je Tasa, koji nije direktno na terenu bio, ali veliki organizator, taj klub mi je isto uz Tašmajdan bio uzor upravljanju tog nekadašnjeg Mirjeva. I dolazimo tu, i ja sad uz tebe, recimo moram da priznam, učim mnoge stvari, naročito oko individualnog rada sa igračima, jer moja funkcija je, to je, Dragane, ne znam da se slažeš, u istoriji košarke da li je bio jači stručni štab. Da napomenem. Mislite na vagi ili na metar? Pa dobro, možda i vaga bila. Vaga je bila opterećena bila. Lepe, a imali smo pomoćnike od 2.13, tako da govorim. I drugi je bio 2 metra i tako Dule Jelić, jedan Bukvić. Ja se malo šalim, da. I ja, kondicioni trener Kozomara, Teodora, fizioterapeutka, Petruševski. To je takva organizacija, to je takva domaća atmosfera, prijateljska, porodična atmosfera. Gospodin Marković, nezaobilazni deo. Kovera Tartija, da ne zaboravim njega. I krećemo, Dragane, u nešto novo. Ja sam se iznenadio šta tu sve treba, ne u klubu da se menja, nego u košarkaškoj organizaciji. Razočaran sam kako se tu sve znalo. Čak su možda mogli na papiru izvuku se parovi da istipuju i da se odredi ko će biti prvi. I znalo se ko će kome da sudi. Mi ulazimo grlom u jagode. Grlom u jagode. Pritom, iako je prva sezona, opterećen je rezultatima. Tražilo se od nas pobeda za pobedu. Pa čekajte ljudi, mi smo doveli jednog Treja Drexlera, Anonimusa, ispravi me, koji je došao za $1.700 da igra. Ili tako nešto. $1.500. $1.500. Onda doveli smo još milion tu igrača. Justina Bibinsa. Da li je neko u istoriji košarke imao mlađe igrače? U tom momentu Belića. 16 godina. Jovanovića koji sad briljira u budućnosti. 16 godina. Tanaska koji je malo stariji. Oza, ne znam kako se preziva. On 17 godina. Stefanović, Lazar 17. Laki Stefanović. I sad ti sad I svi zajedno na terenu 86 minuta cele sezone. 2 igrača non stop i pride još 6 minuta. To je nešto, gubili smo. Ali krvavi rad. Krvavi rad. Za tebe važi mišljenje da si trenerski diktator. Međutim, ja sad s ove tačke gledišta, ja sam smatrao tu ulogu pomoćnog trenera tada. Mnogi pomoćni treneri dolaze da rovare prvog trenera i da ga zamene. A ja sam tu shvatio ulogu kao da sam ja bitan, ali da smirujem situaciju. U kom smislu? Ajmo, izdrži još malo, ajmo, ti si imao strašnu caku kasnije godina i tada. Ovi igrači koji osjetiš da ne mogu, idi malo sa ljubom, radi sa strane. Dobro, radili ste i sa ovim, kako se zove, Cory Walden. Znači, to mi je najveća čast bilo. To ljudi moraju da znaju da Cory se oporavlja 20 dana. Tadašnji trener Trinkieri je slao igrače koji da dođu kod nas. Imali smo jedan korektan odnos s njim, samo smo razdvojili stolove i objasnili smo neke stvari oko znanja, oko vina, to ste slušali. A međutim, veoma korektno, jedan odnos, nije se puno petljio, niti je nešto mnogo tu zanoveto, ali postoje Voldena i vi ste s Voldenom radili sigurno 2 nedelje da se on oporavljao do 3, i to se na kraju zadesilo da vam je
čovek to cenio da se javio u dvorani i prešao. Sišao je dole u maloj areni. Prešao i da se pozdravi. Sad ja engleski ne znam baš najbolje, ali zahvalio se. A i popravio značajno kori, tad bio šut. Znači on je posle i prešao u Zvezdu i tako dalje. Pa tad je bio derbi i on je odlično odigrao protiv Zvezde. Ali on je posle i prešao u Zvezdu. Posle je prešao, jeste. I kažem, poznati smo bili po radu, tvoji treninzi su izuzetno teški, zahtevni, kvalitetni i igrači koji dođu tu samo da naplate, to ne mogu da izdrže. A opet ne može da se igra košarka bez iskusnih nekih igrača. Ne mogu samo mladi. I mi te sezone pravimo takav rezultat, pravimo bum. I sad kad svi kažu, ma to je ovo, to je ono, dolazi sledeća sezona. Trejko je na izlaznim vratima bio zbog povrede, oporavlja se. Dovodiš, ja ne znam gde si našao, Mičela. To je takav pobednik, ispravi me. Ti si radio i sa Bogdanovićem. Slušao vas pažljivo. Dovodiš Mičela. Tu je Igbanu, koji je mogao mnogo više da postigne, ali zbog svog... Pa vidite ti Nigerici, na jednom mestu ih sa 4, mi smo jedva s jednim se izborili, ali izvaredan momak. Nekom bio mi je drag, nevjerovatno. I tu je još jedno, za mene, koji se meni u početku nije dopao, međutim, demanto, ja kad pogrešim priznajem, Gombolt. Čudo. Pritom imamo Tanaska. Pritom pričamo 3 jezika na treningu. Tako je. Francuzima, franski, Amerikancima, engleski, a Srbima. A nikad neću da smanjim ulogu jednog igrača koji nije mnogo davao poena prije. Izuzetno. Jedan dobar radnik i jedan bitan šaf te titule. Ali da skratimo, pošto imamo još 2-3 teme, a nećemo mnogo da prvo... Moram samo ovo da završim, izvini što te prekidam. Mi odigramo sezonu 28-2. Ja ne znam u istoriji KLS-a da li je neko takav rezultat ostvario. U jednoj ligi gde svakog može da pobedi. Gde su mine masovne. To da ne pričam. Dođemo u Kraljevo, gubimo 17 početak posljednjeg perioda i dobijemo Koleta, meni dragu kolegu, 41-14 u zadnjoj fazi i to dajemo, pošto su se čudili neki ta što su na terenu, pa kako je to moguće, raze sudije, ali mi dajemo ta trojke sa 9 metara, pređemo centar. Bilo je, kako se zove situacija, pa kao što vi, vas to ne zanima, nas to ne zanima, pa mi klikere da igramo, mi ćemo želeti da dobijemo. Bilo je priča kad priđete nekima pa se iznenade kad pitate gde su kukuruzi, ipak što se niste javili ranije za te kukuruze. Tako je. Šta hoću da sublimiram? Divna i bili smo 2 puta najbolji srpski klub isto u regularnom delu u ABA ligi, divne utakmice, pobede, iskustva i napravili smo jedan klub da iz barake dođe do, naravno uz pomoć jednog čoveka koji je to pratio, njemu hvala koji je naš prijatelj i koji to prepoznavao i isključivo on tu bio pomoć i taj moment je bio divan. Završava se taj jedan period, takozvani olimpijski ciklus, što bi rekao jedan tu koji se šunio oko kluba i predstavio neku funkciju, ali bio u suštini se šunjao. I te 2 godine posle nisu adekvatne tome kako je taj klub krenuo i šta je podigao. Znači, prvo ta podmlađivanja, onda, da ne kažemo, da se lutalo posle puno u izboru, da prošle godine su velika sredstva otišla i da ta ekipa morala da bude prva. Niko ne može da se ta ekipa nije bila bolja od ovih ostalih, sem Vojvodine, koja imala još veći kiks i problem. I mislim da je sad krajnje vreme da u sledećoj godini taj klub se vrati na trofejne staze i da ponovo konkuriše da bude prvak. Jer ovo je samo bacanje Alebegove slame, bacanje u vetar i paljenje i krajnje je vreme da se opet vrati ta zlatna 2020-2021 da klub bude ponovo prvak. To je moj stav i ja iz sveg srca želim da ovi koji nastave vrati klub tamo gde mu je mesto. Dobro, ti si malo preskočio 3. godinu, koja je po meni izuzetno uspešna bila, ali smo imali problema sa koronom. Pa dobro, bez 5-6 igrača non stop i posle tihog bojkota na početku lige, ipak su tu našli sebe i Bojić, i Gavrilović, i Bijelić, i Đole Milosavljević, jel tako, podsjeti me. Ma oni su posle mleli, to je bila jedna kazana ekspedicija, došla je korona. A da ne govorimo o Livingstonu. Znaš šta, nekad treba staviti na papir, gde su ti igrači koji su bili kod nas, gde su sada? Pa prosto ćemo kažemo, koliki im je bio ulaz ugovora i koji sad imaju ugovore. Igrali su za 2 do 3 hiljade, maksimalno 5, sad igraju po 500. Tako je. I to je jasno, i to nećemo mnogo da pričamo,
Samo ne bi zanemario još druge sezone završni balon u Podgorici. Malo si ga brzo preskočio. Ja mislim da u istoriji ABA 2 lige nije postojala jača ABA 2 liga. A dobro, to su sve posle ABA 1 igrači repstivci. Ja sad naježio sam se kad se podsjetim ko je sve igrao za studentski. Mi smo opet bili tu tretirani nekako čudno. Znači, izbacili smo na veliki MZT. Znači, Hasan i Grave, da ne pričam, Stojanovski, razni igrači, Magdeski, nije bitno. Pa i Bojić. Krstevski, Bojić, tako dalje, izuzetan tim. Mi smo te godine njih dobili i u Sarajevu bez Drešela, znači izuzetno smo imali s njima jedan dobar odnos. Malo je falo da ih preuzem, bila je tad ponuda za pristojne pare da ih preuzem do kraja, ali ja sam bio lojalan i dosadan da vodim tim koji sam započeo. I druga stvar, i uvek imam dobre odnose sa ekipom MZT-a i sa uopšte ljudima iz Skoplja i drago mi je tamo kad dođem. A posljednja stvar, bili smo tada jedan hit, da čak sadašnji predsjednik budućnosti iz Saveza Crne Gore prišao da čestita, iako utakmica je završena na pola koša, a nismo bili zadovoljni deljenjem pravde ili sudijskim kriterijumom. Opet kažem, uvek prelazimo od nas i uvek je to greška naše organizacije, da ne zaboravi javnost, da najbolji igrač tada naš, koji rešava utakmice Igbanu, zbog problema sa administracijom, Nigerije, Crne Gore, odnosi neki, nije ni uspeo da dođe, da je bilo u Bosni, mi bi ga prebacili čamcem ovako onako, bio bi tamo, ovde je bio pikiran, jer smo bili realno najveći rival. Jednog rovitog Barnus je vratio u život. Najveći rival smo bili tada studentskom centru, koji je postao stabilan u ABA ligi, da uopšte uđe tamo i to je to. Ali dobro, idemo dalje. Samo da ne zaboravimo tada ulogu jednog Sanija Ranitovića, koga si isto ti trenirao. Puno vas pozdravlja, kontaktira, igra u Španiji odlično. Slabo se čuje. Isto će neko izrazio interesovanje da bude ovde, da kaže svoje iskustvo, jer je veliku imao scenu od Zvezde, Partizana, svih tih klubova, povreda ga bio najbolji Evrope, sa Dončićem je bio bar, osvajao pred Dončića titule. Velika je stvar da si uspevao i prave ljude da dovedeš u klub. Retko kad smo imali problema da je neko bezobrazan, da je neko, normalno varnice postoje, varničimo mi, varniče igrači, sudije greše, ali to je... Bila je jedna velika disciplina, veliki rad, da je često i zamereno, ali da stanemo, to javnost neće mnogo da zanima mnogo ta priča više o nama i da tu stavimo crtu, jedno romantično vreme koje se neće više ponoviti i želimo samo da jednoj našoj kući gde smo proveli vreme se vrati da bude prva, jer to je stvarno, sve drugo je bacanje novca, gubljenje vremena, kogod da tu ima babica da sve oni vrte, da pričaju, oni nemaju taj nivo, ni kako da kažem, digniteta da pričaju o klubu koji je bio prvak i tu ima jedino mesto ako se bave klubom. Tu je jedini ostao kapitan ekipe Milenković, koji je čudo od igrača. Šta je bilo za ove 2 godine da nije pokazivao? Nije imao unapređenje, ali nećemo, moramo stanemo tu. Dobro, kako vidite sada, pre svega, pratite sve, pratite dnevno, kako vidite Zvezdu i Partizan u ovim sad najavama sledeće godine, najmo prvo Partizanovac od Partizana? Pa, za razliku od mnogih navijača Partizana, ja sam razočaran. Zašto sam razočaran? Dolazi vrhunski stručnjak koji je najbolji svih vremena u košarci, po broju titula, po broju svemu. Mi ništa nismo osvojili. Ovo ne podcenjujem domaću ligu, a i to moram da kažem, često si ti u emisijama napominjao, za nešto najlepše u poslednje 2 godine što se dogodilo je ovaj trener Karajičić. Ja mu se izvinjavam. Mislim da je Bogdan ime. Fantastično vođenje. Pustio je mlade igrače, oslobodio je igrače, trčanje, brza košarka, šut za 3 poena, individualne akcije. Promenio u odbrani dosta. To sam celoga života volio. Meni je sad smešno kad pogledam da se igraju kombinovane odbrane, match-upovi. Ja sam u jednoj akciji, u jednoj odbrani 3 odbrane menjao u svoje vreme, još 96. Znači vi ste preteča laptop trenera. A evo, krenuo sam recimo sezonom 1-2-2 ili 1-2-1-1, vraćao u zonu 1-3-1 i na 6-7 sekundi do kraja napada igrao kako ko stoji čovek. Znači bili ste jako moderni. Mnogo mi je to. Ovi sad laptop, što uzmu laptop pa sve to iskucaju. Dobro, taj izraz. To je vaš izraz. Izraz mi je mnogo poznat. I kažem, da nastavim sad oko Partizana. Razočarali ste Partizanom, šta konkretno? Pa konkretno, mislim Željko Obradović kao veličina mora malo prema igračima da bude
opušteniji. Oni se ponašaju na treningu, pretpostavljam, slušaju sve, rade kako treba, ali slabo to primenjuju kad su utakmice. I on je dobra atmosfera prvih mjesec, 2 dana, posle toga zasite se jedni drugih, a tu smatram da nisu pravi ljudi u timu, odnosno u stafu, zato što ne smeju ništa da kažu, ne smeju da... Kome? Željku ne smeju da kažu ništa. To je ono šefe, kako vi kažete, i to je to. I mislim da je to sve lažno i najveću grešku, pored svega toga, je napravio što je sklonio jednog Dragana Todorića sa klupe. Čovjek najtrofejniji u istoriji, kao igrač, kao... Sad će posle ovih vaših pohvala još da ga pomeri 2 stolice od klupe. Neće smeti, ima tu i jačih igrača od njega. Ovo je malo zlatiborske linije i tako dalje i tako dalje. Jednog čoveka koji je toliko dao košarci, toliko ljudi zna, a druga stvar da se ne lažemo, od Beton lige, od mlađih pionira postoji logistika. A ja ne znam da li postoji jači čovek što se tiče logistike od Dragana Todorića. On je moj prijatelj, možda ja grešim. Nekad bio, da. Ali dugo trajalo. Druga stvar, jedan veliki klub, konkretno Zvezda, je sve preuzela u organizaciji to što je Partizan nekada radio. I svoje ljude. Ajmo sad prvo ovo Partizan, kako se čini... Čini mi se da nisu pokrili sa ova 2 trofeja, znači sa Jadranskom ligom, to bi totalni krah bio. Međutim, pokrivaju se sa osvojenom domaćom ligom, gde je Zvezda iz ne znam kojih razloga ovako... na neki neobičan način ispala iz domaće lige, iz KLS-a, i iz Jadranske lige. Šta se dešavalo, ne znam. Prošle godine je napravljena velika greška, 10 igrača promenjeno, to nigde na svetu ne postoji. Ja kao trener, ako nešto ne valja, idem ja, ne mogu da menjam stalno u 12. Međutim, ove godine su dobru stvar uradili, ako je tačno ono što ja iz novina znam, zadržali su gro ekipe, i doveli su Jabari Parkera, ovog iz Unikahe, ne znam, to je jedan igrač koji će da pokrije poziciju. Greška je napravljena po meni Koprivica, što nije ostao, pa pocenuju neke utakmice da se gube, da dobijemo jednog igrača. Nemoguće da dečko sa 12 i 24-5 godina koliko ima, da ne zna da igra košarku. Ne pokazuju... A otac mu je bio vrhunski, genij su tu. Domaće lige pokazao i košgeterski nivo, i broj poena, to je broj skokova, i dosta rampi, pokazuje jednu kompletnost i pokazuje da je ona staro pravilo da centri malo kasnije sazrevaju, da im treba malo i rutine i svega, i utakmica i minuta. Ali samo da se vratimo, znači vi mislite da je ono preoštro bilo menjanje, ali nekako moramo ja malo da samo vratim još, gospodin Obradović je prevelika snaga i ime da igrači neki ostanu da se odlučilo na tu kartu da se igra, da se zadrži to centralno neka snaga. I sad ja razumem, 2 godine u Evropi nije dobar rezultat, prošle godine su izgubljene sve titule. I šta je ispred ove godine? Oni pametno sad sklapaju tim, ne žure puno. Samo da završimo oko tog bivšeg perioda. Često sam znao da kažem da smo mi taoci Željka Obradovića. Bez Željka Obradovića mi nikad ne bi igrali Euroligu. Zbog njegovog autoriteta, imena i svega. Dobro, pre svega je zbog para. Zbog njega, slažem se, zbog njega ne bi ni toliki budžet bio. Ali moram da kažem, to nisu rezultati. Pa ajde pođimo od toga. Ne znam ko, da je Darko Russo bio trener, koga cenim izuzetno, bio bi smenjen 5 puta do sada. Znači, on svojim autoritetom drži. Ali, bilo pa bilo. Ove godine mislim da će biti ozbiljna ekipa ako se zadrža na ovome. Možda još jedan teški centar treba da se dovede. Ja koliko čujem da je bio blizu Daniel Tajs, da nije iz nekih razloga došao, da ove godine nešto otežano dolazak igrača stranih u Beograd, da ima tu raznih situacija, a bio je blizu i razgovarali su s ovim što je blizu Zvezde, Lonnie Walker, kako se zove, što je išao Žalgiris i tako dalje, nego tu je problem neke klauzule za NBA. On traži stalno da može da ode, to je neozbiljno, kogod ga dovede da toliko godina ode. Željka ne može da prođe, ipak mora bar godinu dana da se zadrži. Vidim da je jedan broj njih pokazao dobro i umeće fizičkog obračuna, kad su u tom klubu imali obračun, ne znamo ko je kriv, to će tužilac da utvrdi, ali kažem da su disciplina ovde, stiska, a vama lom u klubu. Ali verovatno, šta je karakteristika glavna? Veoma sporo prave ekipu, ne žure, ostavljaju gro ekipe
i verovatno još, što bi rekao jedan čovjek, da se doteruju još neke nijanse. I ja očekujem da oni potpišu još 2 dobra pojačanja. Imam neke informacije, ne mogu da, nije u redu da kažem, ali da su blizu 2 zvučna pojačanja. Jabari Parker je veliko ime. Veliko ime. I moje mišljenje, ja prognoziram da će Partizan ući među 6 ili 8. Kako ide sad? Pa poenta da igraju... Mislim da je neuspeh da igraju onaj play-in, o tome više ne pričam. To je neuspeh. Mislim da neće otići na Final Four, ali da je veliki uspeh to. I ako se ne desi tako nešto, onda ne znam zašto toliko bacanje para. Onda je taj 5-godišnji ciklus zatvoren, pošto su u pitanju ciklusi. Ako ne uđu slučajno, pa čak i u play-in ako uđu, ako ne uđu ni play-in, onda to gubi smisao. Neki zubari govore o ciklusima. Gubi smisao, jer pokazalo se da toliko talentovane dece, nešto najljepše što sam gledao ovu završnicu protiv FNP-a ili protiv Spartaka. Ja ne znam ko je taj Mijailović, tako je. 2008. fantastičan. Sticam okolnosti za ovog mlađeg šekularca znam, jer sam sa Rajkom dosta dobar i bio sam delegat na prvoj njegovoj utakmici. Rajko Toroman, da, ja se izvinjam. Rajko Toroman, ja sam bio delegat na toj utakmici i baš mi je rekao, kaže, ovo je sin, a nekad je bilo pravilo da u drugoj srpskoj ligi igraju reprezentacije. Šekularac igrao za reprezentaciju, Vujanić igrao, Radmanović i milion dobrih igrača, Tošić i sve to. I oni su dolazili da igraju utakmice subotom i nedeljom. I znaš kako su prolazili protiv Mirjeva? Niko po 35 nikad nisu prošli. Bili su mladi, a vi ste bili ipak zategnuti, spremani. Draga, ne menjaju se vremena. Evo zbog čega se menjaju vremena. Nekada to Mirjevo, kad je igralo protiv OKK Beograda juniora, ispod 40 nije moglo da prođe, da izgubi 40. Međutim, tada, dovođenjem igrača, naučili smo i mi nešto, niko ispod 35 reprezentacija nije mogla da prođe. Ali i da se vratim na ovo. Znači, Partizanu želim sve najbolje, navijam za Partizan, malo se hladim, da budem iskren, zbog svih ovih rezultata i zbog tih nekih nepravdi koje se dešavaju. Stalno se menjaju neki ljudi tamo, pa kao tebe nije interesovao, pa ja bi dušu dao, jeo bi parket tamo da sam u mlađim selekcijama. Pa što nisu kao prijatelji toliki... Prijatelj Duleta Vujoševića, prijatelj Todorića. Pa što nisu rekli bar vodi pionire? Pa kao mi smo mislili da je to tebi ispod časa. Nisu vas ni pitali. Tako je. Kratko. Gašić mi je to jednom prilikom rekao, Gaša, veliki stručnjak, pozdravljam ga ovim putem. I pa kao mi smo mislili da je tebi ispod časti. A nisam ti pomenuo jedan događaj. Mnogo sam učinio za Partizan. Moja ideja je bila da Perat Božić dođe u Partizan kad je dobio otkaz u Hemofarmu. I ja sam sve to završio do kraja. On mi se samo zahvalio, hvala ti Ljubsone, ali ja sam uzeo Miška za menadžer. Ima jedan, koga je Pera Hrkić trenirao, išao mu roditi sastanke, koji mu za celu zahvalnicu samo jedan kapućino u Hayatu platio. A ja ni sladoled nisam dobio. Znači, ima i takvih. Pera Hrkić je jedan genijalac i uvek mi zadovoljstvo za profesorom da provedem vreme. Znači, vaša neka prognoza Partizana... Mislim u 6. Znači 6. U 6. I borba za ovu regionalnu ligu, to je sigurno. Kakav im je kratko stav? Mislim da ne bi trebala toliko regionalna liga ove godine da ih zanima. Ja sam za ABA ligu, često gledam tvoje emisije, za razliku od tebe koji si za jaku domaću ligu. Ima argumenta tu da si u pravu, da mi finansiramo to. A što ste za ovu za ABA ligu? Zašto? Krenuo sam od 0 i uvek sam želeo više da idem. Znači Beton, pa ovo, pa KLS, pa ABA 2, sa tobom prošao to. Smatram da ne možemo da se zatvaramo u uske okvire. Drugi argument... Šta to znači? Pa moramo da se širimo. Pa što ne igramo onda s Grcima kad se širimo? Pa ta liga ne postoji. Pa što ne napravimo? Što ne igramo sa šejkom iz Katara? Druga stvar, jedan od velikih argumenta... Vi i vaš prijatelj Vojinović imate tu prilike, vi podržavate veliki taj njegov doprinos, a recite mi šta vam još argument sem toga? Najveći argument je koliko je dobrih igrača iz te lige izašlo. Pa dobro, ali vrhunski košarkaši. Koliko je dobrih igrača izašlo iz Srpske lige pred stvaranje ABA lige? Koliko igrača izašlo kad se raspala zemlja, pa se do 2002. igrala neviđena liga? Ti igrači su nešto nasledili iz te raspale zemlje. Pa jeste, ali prošlo je 7 godina da onda dođe Partizan na Final Four, kad su oni bili balavi svi. Pa su igrali neku tada ligu, Juba ligu, kako se zvala, liga koja je bila pod pokroviteljstvom tada Šapera i koji je sve bio i tako dalje. Ali znači ti klubovi su igrali na ovom području. Ja sam protiv ABA lige,
Mada moram da pohvalim mnogo bolji format u ovoj godini, da se ispravim, pošto su bile 2 primjedbe, ja čitam dosta ove komentare, ne pogađaju mnogo bilo koje uvrede, to je svačije pravo, ali ono da odgovorim, da, moja greška je bila, nije Tesla izmislio, nego Thomas Alva Edison, znamo to, ali je moje bilo poređenje više neko drugo, tako da se ne hvataju za te sitnice i niko nije primetio, ja sam video da se ispravim. Znači, Liga će imati 20 i Ne, 18? Ne, u prvom delu ima 18 i u drugom delu ima još 8 utakmica. Aha, znači, imaće 26, 18 i 8, tako da je 4 kola manje, što nije malo, eto, to neko nije primetio, ali iako sam zadovoljan svim tim komentarima, jer to čini zadovoljstvo da svaki čovek kaže ono što misli, to imam pravo. Znači, ja sam protiv te lige, da igraju srpski klubovi, da se razvija naša država, da se razvije naše sredine i ovo što je gospodin predsjednik Saveza i selektor promovisali, je nešto ja pričam 2 godine, a ja dosta razgovarao sa Dušanom Projevićem, koji mi izneo šemu 1-12, 2-12 i 4-12 dole. I to vremeno mora dođemo sad, koliko budemo mogli, ja ne znam kad, ali jednog dana će se igrati i srpska liga. Ko nama garantuje da ćemo iz te naše srpske KLS ili kako se zove lige imati prohodnost ka Evropi? Kad ode Željko iz Partizana, kad ode... Da li sada imamo prohodnost ka Evropi? Pa platili smo, skupo smo platili. Pa platit ćemo opet. Možda neće biti interesantni i konkurentni i da plate da igraju to. Ne zaboravili da će se vratiti Rusi. Pitam, od prvih 9 ekipa prošle godine u ABA ligi, regionalne ligi, koliko je bilo iz Srbije? 5, da ne mislite toliko, 5. Da. Pa čekajte, znači, ako dodamo da imamo još 2-3 koji nisu mogli da igraju i borac koji je tu, mi imamo sasvim dovoljno za 10 dobrih ekipa. Dajmo da razvijemo ove naše. Zašto mi da razvijemo oni koji neće da ulažu, da putujemo po 700 km, šta time dobijemo? Zato je ove godine bolji sistem, smanjio se broj nebitnih utakmica. I to je dobro što radi gospodin Vojinović sa idejom, i kad je nešto dobro, ja to podržavam, on će doći, on je trebao da dođe i izražavam saučešće tamo njegove gospođi, jer imao je smrtni slučaj u Nikšiću i mi imamo jedne korektne odnose, rekao bih čak i bliske, i on će doći da objasni dosta o toj ligi, naročito o toj ABA 2, koja opet mi je nejasna kako se igra, šta se igra, ali veliki pomak je, rekao mi je da se igra po principu Kupa šampiona, to jest Champion Lige u fudbalu, da će ići onaj random po grupama, ali i to je poboljšanje i uvek sam za to da sva ta poboljšanja pohvalim i moj neki stav je da trebamo da guramo Srpsku ligu i da ovo što je prezentovano je dobar put prezentovanja, samo je po meni greška da ne treba se vraćati u Savez, nego treba da gospodin Aca Gruin i njegov tim vode tu ligu i da uspeju da to još unaprede, to je stav, jer da budemo dosledni, pričamo jedno i pre 2 godine i sad kad smo u Savezu mora pričamo istu priču, a ne da kao neki kad im se pomogne 7 puta, pa prvi put dođu da nešto bude kontra, oni odmah misle da je to neki model za neke sukobe i neslaganje, ne, to bude baš za boljitak i za budućnost. Crvena zvezda. Pratio sam Zvezdu, ove godine najviše sticam okolnosti Milo me upoznao sa Filipom Petruševom, čak sam mnoge utakmice i navijao, znam od ranije Tomu Tomovića sam trenirao, znam od ranije Nešu Ilića kao vrlo talentovanog košarkaša i basketaša sa Olimpa. Šta da ti kažem, nemoguće stvari su se dešavale od pobjede protiv Fenerbahčeja i tako nekih pobjeda protiv Barcelone do takvih poraza kad su jednom nogom bili, ali to je već viđeno. Mislim da nisu zadržali Zvezdu, domaću Zvezdu, Petruševa, koji bi bio tu kapitalac u toj ekipi. Mislim da dovode dosta dobrih igrača, ali podjednakih igrača, da tu nema nekog igrača koji će biti, govorim o ovom periodu do sada, možda će doći neki igrač, jer u svakoj ekipi se zna ko kosi, ko vodu nosi. Mora da se zna ko je prvi igrač, ko je drugi, mora da se zna petorka, ko je 6, ko je 7, ko je 8 igrač. Ako se tako postave stvari, onda sve to funkcioniše. Međutim, grčki trener, čini mi se da je jedno vreme to dobro radio i da je imao sreće ili znanja da pobeđuje Željka Obradovića 9-2, koliko je bilo 8-2, nije bitno, ali da se na kraju pogubio u najboljoj želji da svima da šansu, a to ne može. To ili se nije snašao na tranziciji.
Može da se to tako kaže. Znači, gospodin Drčelić je preuzeo kormilo, bilo je ono što mora Crvena Zvezda raščisti, ovo je prvi put post-Čovićevska era i da vidimo kompletno, znači, jer ovo je prvi put kad posao radi Drčelić sa svojim, odgovorno sa svojim timom, ono što mu je otežavajuća okolnost, ostalo dosta obaveza od ranih godina, meni je neverovatno da moraju se plaća obaveze prema Gidritisu, da se plaća obaveze prema nekim igračima koji su otišli, znači tekući ugovori, to mora da se nađe model da se smanji, jer nema lebegove slame, neće biti novca za plaćanje, to su velike opterećenja da se nastavi dalje, a toliko koliko je plaćeno nije rezultat u Evropi bio nigde adekvatan, znači to ne postoji ta priča i kako i to je prelazni rok njihov. Mislim, sezona kraja je bila katastrofalna. Da ti kažem, što se tiče gospodina Drčelića, njega ne poznajem, odjednom je banuo u našu košarku, znači ne mogu ga smatrati kao košarkaškim radnikom, mislim da ima loše savjetnike u klubu. Da se okružio ljudima koji misle da nešto znaju, a ne znam šta su to uradili u košarci. Nemaju težinu, mislim. Nemaju težinu. I onda on ide, sluša menadžera, sluša ovoga, dovedi onoga, plašim se da ne nagomila to, a da ne napravi nešto veliko. I ne bi me iznenadilo da grčki trener posle nekog vremena bude i smenjen. Ne bi me iznenadilo, jer malo pre sam napomenuo da uloga pomoćnog trenera nije da zameni prvog trenera, nego da pomaže prvom treneru ako je lojalan i u radu i u svemu. Ne bi me iznenadilo da se gospodin Tomić pojavi posle nekog vremena na mesto prvog trenera. Ne ide ovo, ono. Druga stvar, dobar je košarkaš bio, ja ne znam čime on to zaslužio da dođe u Zvezdu. Nemam ništa, igrao sam par utakmica kad je bio u Radničko kod Pere Hrkića, trening utakmica na otvorenom igralištu, ali ne znam čime, pa celoga života sam maštao, daj da osvojimo ovu ligu, daj da izbacimo ovog igrača, daj da dolaze da gledaju, igra se brza košarka i niko ti ne da šansu, a dobijaju šansu neki beslaći, baraći, ne znam ja koji su, i to su kao vrhunski stručnjaci, moram to da kažem. Olimpijević, čime on zaslužio da dođe u Zvezdu? On ima dobre rezultate u Turskoj. Čime? Pa ajde pođi od toga. Eto, pomenuo sam tebe, pomenuo sam sebe i neke druge. Pa šta bi mi uradili da smo mi dobili šansu? I da smo imali volje da nastavimo da se školujemo. Ja nikad nisam vukao ni Željka, ni Duleta, ni nekog za rukav. A sigurno znaju bolje od mene. A šta bi mi bilo da sam usavršio engleski jezik, da sam to prošao? Pa ne znam gde bi mi kraj bio. Moram to da kažem, to me boli zato što uradio sam dosta kao neki anonimus, ali smatram i da je mesto bilo u ovoj situaciji, kad imaš ovih laptopova koliko hoćeš i ti u toj situaciji dobiješ šansu kao ovaj radi ovde, ovaj radi onde. A mi smo večito, pa znaš ovo mu fali, teško se radi. Daj mi šansu, majstore. Dobro, da ja skratim. Što se tiče Zvezde... Ne, to je vaša impresija, ali da skratim na narod malo poveže. Veliki broj slučaja se dešava da neki menadžer obuhvati, opredeli se za neko lice, da tog trenera drži, da to potpisuju se igrači, da ima korist, da to neke uprave... Izvini što te prekidam, ja ću odmah da ti kažem. Ako je neko Miško Ražnjatović, ako gleda ovu emisiju, nek me demantuje. Pomogo. To sam ja. Nek se seti koliko mu je igrača treniralo kod mene u Mirjevu preko leta kad nemaju klub. Znači, jedan Luka Pavićević, 2 ili 3 kupa šampiona, jedan Dragan Lukovski, svetsko prvenstvo ili jedno svetsko prvenstvo sa reprezentacijom, jedan Srđan Jovanović koji je izuzetno talentovan bio, jedan Srđan Jeković, jedan Vlada Đokić je dolazio na treninge, Boža Vukazić, bar 15-ak, 20 igrača, ne mogu da, Đurić, i kad sam bio u Kotežu, ne mogu da se setim. Nikad mu nisam tražio. Čak sam mu dao ideje, Dragane, ne možeš više ovako. Moje Mirjevo, ja ne mogu više da finansiram. Moraš da nađeš svoj klub, pod 1 i pod 2. Ja sam nogom otvarao vrata kod njega u Strahinji Šabana i ulazio tako. Sačekajte Topiću, Topaloviću. Da vam se redovno sad javlja, da imate redovne kontakte. Ne. I vidim i na plaži vam se lepo javi kad se vidite u Atini i tako dalje. Možda sad stari neprepoznatljiv. Možda vas nije prepoznao. Ali samo jednu stvar, jedan od najvećih komplimenata koji sam dobio, ja sam uveo Luku Pavićevića, prvi trening je držao kod mene u Mirju. On rekao, pa Ljubo, pa kako ću ja, pa zar ne? Kaj bre čoveče. Druga stvar, Dragan Lukovski banuo u Šumice jednom. Kažem, otkud ti Luki ovde? On mi kaže, znaš Ljubo, ja od Čaleta nisam bolje trenirao nego kod tebe.
Što sam ih puštao da igraju trening utakmice? Moj veliki prijatelj pokojni Janko. Nisam ga u stvari malo sam ga poznao u Pančevu. Baš smo bili bliski. I hoću da ti kažem jednu stvar, to me isto boli, ali ne vredi, takvim ljudima ne treba ništa pričati. Nije se setio, stalno je u nekim kuloarima govorio kao, tom čoveku se nisam odužio. Ja sam na ivici prosječkog štapa bio. Molio sam ga. Svu sreću živite sa kako treba. Zahvaljujući imamo neke drugove, I molio sam ga, daj mi, pa kao ne znam, nije to za tebe, daj mi koverte da nosim u savez, baš tako sam mu rekao, daj mi bilo šta da radim, da preživim sad. Pa ne, javi mi se za mjesec dana. I čovek, i najdraža mi je pobjeda protiv njega bila, odnosno njegovog kluba OKK Beograda, to smo zaboravili da kažemo, kada gledamo sa divljenjem jednog Topića. Ja odavno nisam... Rekli smo da toliko neko lagano, sigurno, samosvesno, kvalitetno i dominantno nikad nije sa 18 godina se pojavio. Tada je imao 17. Promjena ritma. Ne, 18, to je već bilo, ušli smo u 23. 18, da. Mi smo dobili tu utakmicu. Malo mi je krivo što je Vula izgubio. Vula Vdalović je bio trener, moj bivši igrač tamo, ali... Pa dobro, krenuo je sad ovo prvenstvo da je duže trajalo. On je kako išao u prvenstvo, on je sve bolje i bolje bio. Šta ti kažem, Dragane, da završim sa Zvezdom, da završimo pa repstaciju, pa privodimo kraj. Nešto mi se ne dopada ovo oko Zvezde. Mislim da su morali kako tako i da plate obeštećenje, da zadrže Filipa Petruševa. Micić. I on je bio blizu... Tu sam, ne znam da li je kod tebe bilo, tu sam malo skeptičan. Pitanje je koliki je on pobednik u tim godinama i sa tim parama. Dobro, znači niste za to bili, dobro. Mislim da je tu... A šta ste sad za ovog Jovića što se ne mogu se dogovore? Nisam ni za to. Već je u godinama... Pregovori su bili, vidim nešto je... Ovih dana su udaljili. A šta mislite o Loni Vokeru, koga najavljuju ovi što igra za Žalgiris? Fantastičan igrač. Dobro, mi dosta promenio. Moramo da budemo oprezni da Crvena Zvezda nije završila prelazni rok. Ja ne bi, evo vidiš da sam u upravi Zvezde, ja ga ne bi oterao. Prvo, ima ugovor, drugo, nije skup igrač, treće, znao je da odigra mnogo dobrih utakmica. Jeste, ali je znao da pravi mnogo velike probleme, da ode u šumu, da baci lopte, da ne postoji, da preko njega 100 koševa padne, sve to stoji, ali zato je tu trener. Pa, diskutabilno. Ja više volim te bekove 190 na gore, da imaju fiziku, eventualno taj niži da promeni neki tempo samo, ali taj niži mora druge neke kvalitete da ima. Imali smo i mi Justina Bibinsa, ali uvek 25, 30, uvek poeni. To je čudo. Imali smo i Livingstona malo koji je isto bio vrag. Znači, neću da dajem definitivni sud. Sigurno nije najbolje ovaj deo prošao. Ali može da se dovrši lepo. 2-3 igrača da to bude. I samo ću da završim. Jedini cilj je ulazak u taj play-off za Final Four. Specijalno će vjerojatno biti Beograd ili Atina, finalni turnir. Ja se ne zna još ko. Pa još treba je valje 19. jula, pa su prolongirali još neko vreme. Jer sad je bio neki seminar u trenera Evrolige tamo, pa u Atini. I to nije gotovo. I ono sigurno da ostaje ta ambicija da Zvezda, i kao i Partizan, da idu do kraja. Mi čekamo dugo taj Final Four, znači čekamo dugo. Posljednji Final Four je bio u Parizu 2010. godine Partizanu, već je previše tih 15 godina za ovolika ulaganja koje idu i da se uozbilje malo uprave klubova. Ponavljam, Drčelić je prvi put sam, znači ima sad neku odgovornost koju ima. Nije najbolji ovaj start, nedovođenje Petruševa, možda malo ostaju neke žaoke za neke telefoniranja po klubovima za njegove karijere i to nije u redu, nije lepo. To ne znam. Ali evo ja znam, to nije lepo i treba to da ostane, ipak je to naš igrač, naš čovek i treba uvijek pomoći svojim ljudima gde god možeš, a nikako ne praviti bilo kakve aluzije za drugo. I da se ne desi sad ako je došla ova promena neka možda da se jedna menadžerska agencija zameni drugom, specijalno što treba budemo korektni, da iz te druge agencije koja se planira, gde je radio ovaj novi sportski direktor, jedan veliki broj njih je i na jednom kontrastrani od onih koji finansiraju klub. Tako da treba tu da se bude veoma precizan i da se ne sedi grana na kojoj se sedi. Da ti kažem, predivno bi bilo da se nastavi kao što je do sada bilo poseta da bude. Ja mislim da to niko na svetu nema. U nedelju dana dve ekipe različite igraju pred 20-23 hiljade gledalaca. To je fantastično. Željko će verovatno izvući pouke, on je pametan čovjek, vrhunski stručnjak, malo će olabaviti igrače, bit će šmeker tu oko svega toga, napravit će dobru atmosferu i moj favorit
da će Partizan biti ispred Zvezde, a predivno bi bilo da uđu jedni i drugi u 6, 8 ili tako dalje. Dobro, ide borba za... Ako ode neko na Final Four... Ide borba za titulu isto u ABA ligi, te dve ekipe. Mislim da... Dobro, i tu će biti sigurno Dubaji. Ne podcenjujem, ja sam rekao da sam za ABA ligu, ali prvi cilj bi Euroliga. Sigurno, i bit će Dubaji. Koji će imati respektabilan tim. Tu je Musa, Petrušev, to su ozbiljni igrači. A šta ti misliš, hoće Dubaji ući među 6, 8? Ne mogu da tvrdim, bit će mnogo još vremena da vidimo sastave, ne mogu još da dajem govorim neka očekivanja koje su pre svega od navijača Zvezde i Partizana, gde je ukorenjena publika, ovi su ipak u pustinji klub, ali s obzirom kakve igrače slažu, kad napravimo neku procenu poslednju, možda tu bude i promena trenera. Tu je mnogo bitna i logistika. Logistika je mnogo bitna u svemu tomu. A oni će tu slabiti. Navikli su delioci pravde da je veoma komfortno u Dubaju. Da su lepe servisi, sobe i tako dalje, plaže, tako da su to navikli. I sad posljednje pitanje završavamo. Kako vidite predstojeće prvenstvo Evrope u košarci? Sad ili nikad. Ta zlatna medalja, ja mislim da će doći. Ako budemo kompletni sa Jokićem, Bogdanom, sa Petruševim, sa Jovićem, sa Vasom, da. Najava je da smo svi tu. Ta ekipa mora da osvoji i ne zbog toga što je ta zlatna medalja bitna za Srbiju, nego zbog dece buduće. Ima talenata koliko hoćeš, ali odoše nam svi na koledže. Svi nam odoše na koledže. To nismo ni stigli da obradimo to ovde. Vrlo bitna tema. Da, ali to nismo stigli. Znači, očekujete... Iskusan stručnjak. Očekujete zlato, je li tako? Zlato. Samo zlato i sve ispod zlata je za mene neuspeh. Tako da navijamo za to. Navijamo. To bi nam bilo prvo zlato samostane Srbije. Krajnje je vreme da to pečatiramo. Očekujemo da to bude kruna, navijamo svi za tu zlatnu medalju. Ono što, kako vidite, promjene u Savezu su bile već skoro godinu dana novog predsjednika i to, ili ne pratite to toliko? Pratim, Dragane, sve konkretno ću da ti kažem. Nebojša Čović je veliku stvar uradio za Zvezdu, ali dostigao je svoj limit. Imaš moćne ljude i najbolje rade klubovi i preduzeća kad imaš jednog čoveka koji se pita. 100 babica, kilova deca. On je to sve držao, prekopirao je mnoge stvari od Partizana, preuzeo to, napravio izvanredne rezultate, a nije mogao dalje. Ta Evropa je uvek kočila negdje. Ta Evropa je kočila. I logično je što je došlo do prelaska njegov. Sad ne znam šta mu znači to da radi u Košarkaškom savezu, veliki radnik, veliki stručnjak. Mislim da je to trebalo podmladiti. Dovesti neke ljude, sposobne, mlade. Druga stvar, treba razmišljati o funkcijama u našem savezu, o ili Beloševiću, o Jovčiću. A vi te sudije baš volite? Pa to su vrhunske sudije. Ne, baš volite da sudije budu tu. Pa moraju da budu. Moraju da im se nađe neka funkcija, da ne gubimo kvalitetne ljude. Da. Jer odoše nam svi. Evo sva deca odoše u koleđ košarku i koja vredi i koja ne vredi. Kako vidite ovo njegovo, gospodina Čovića, usaglašavanje sa delegatima koji su ga doveli? Da li to ne pratite, verovatno, te stvari toliko? Pa pratim sve to, da ti kažem, da je totalno nebitno. Totalno je nebitno. Pa dobro, ali mora da postoji koordinacija. Ako su već karte podeljene, onda treba da se zna ko radi. Ja konkretno nisam neki obožavalac Aleksandra Grujina, ali ako on već vodi tu KLS ligu, pustite ga, nek radi to KLS ligu, dok su klubovi zadovoljni. Dobio novi mandat. Kad bude, svako je smenjiv. 8 glasova se u redu. Ja vam govorim drugo, o delegatima. Nismo se razumeli. O regionima. Pa da, regioni treba da dobijaju, ono što ja malo imam samo primjedbu da mora da se uđe, da se zakasnilo godinu dana, nastavnici fizičkog škole, deca u košarku, da se zaustavi prvi smeč, da ne bude on primaran, znači da košarka traži svoje mesto koje je bilo. Znači, organizacija ta da dođu lopte, da dođu trenerke, da se angažuje kompletan pokret novih košarkaša. Poznavajući tebe, ti to 5-6 godina predlažeš i sad sve tvoje ideje preuzimaju drugi. Ovo što sam i oko ligi i oko svega toga. U nekim stvarima se slažemo, ne slažemo. Ja sam ti rekao svoje mišljenje o ovome. Osnovni problem je ovde, koji nekada sam govorio igračima, nemojte da idete na koledže. Nijedan igrač se sa koledža nije vratio bolje, jedino Krešimir Ćosić.
Nijedan, svi su maltene propali ili dolišli gori. Međutim, šta je problem? Ovdje imamo sad 2, 3, eventualno 4 kluba koji pokupe ono što vredi, a kvalitetna deca, kao što su nekad bili Božić, Avdalović, Šubara, ne dobijaju šansu, neće da idu u druge klubove, oni odu na koledže, tamo da li uspeju ili ne uspeju, varaju posle toga Španiju 2, Island i tako nešto i prestaju da igraju još mnogo dece kvalitetne košarku. Kad mi nećemo da rešimo. Ali sad su milioni na koledžu ugovora. Jesu. Sad nam je otišla maltene kompletna mlada reprezentacija. Otišao je 6 igrača. Pa sećam se Đokovića, Lazara, koji je kod nas... A to je biser jedan, pozdravljam ga o pitanje. Ovom prilikom i čujem se. Evo, tu ste bili skeptični kad sam mu dao da igra u Leskovcu. Vrteli ste Dekiju na nogici i ovima okolo na klubu su bili. Znači, na minus 16 da gubi mladost, da ja njega ubacujem, da on daje spektakularne koševe, bejzbol pasove i da mi onako ranjeni dobijemo favorizovanu tad ekipu i pravimo drugi korak posle Pazara ka opstanku. Je li ima nešto vas nisam pitao, pošto moramo privodimo... Otprilike sve. Bili ste sjajni. Nismo o Nani nismo pričali ni malo, ali nema vremena. A evo sad ćemo 2-3 minuta, kažite o Nani. Pa evo, kažete ti... To je bilo kultno mesto u Beogradu. U mom životu, pored košarke, rekao sam ti na početku, najbolji trener među DJ-ima i najbolji DJ. Ja muziku obožavam. I prestao sam da radim kao DJ kad počnu Beton lige. I bilo je tako interesantnih detalja da ne mogu i anegdota. Ljudi koji su dolazili možda se sećaju. Recimo sad mi prvo pada na pamet Bal na vodi, film, premijera u Sava centru i odjednom ekipa, Gala Videnović, kako mu se otac mu je gradonačelnik bio, stao mi je mozak. Bakočević. Nebojša Bakočević i cela ekipa dolazi. To je takva atmosfera bila. Ili recimo Februar. Ili Danica Maksimović isto bila u tom filmu? Ja mislim da nije, da je Rade Marković došao sa njima. Mislim da je Danica bila u tom filmu, ali možda nije došla. Mislim da nije bila. I recimo, jedan događaj... Kod nje je četverac išao da proba farmerke. Da. Tako da znam da je bila u filmu. Da. I kažem ti, jedan događaj, neki Februar, 86. hladno, neko vreme, jutro, 3 sata, i odjednom bane neka ekipa, pokojni Boban Carrington, Halid Bešlić, Ado, i mislim da je bokser neki teškaš bio iz Prištine ili tako nešto. Aziz Salihu, a? Mislim da je Salihu bio. Svaka tiča. Sad ću da ti kažem jednu stvar. Ti si jedan od ljudi uz direktora našeg da ga ne imenujemo. Kneževića, Sinišu Kneževića, koji je živa enciklopedija. Ja kad se setim nečega, on zna i petorke i 11 i sve zna. I kažem ti, i takav događaj, i odjednom 3-4 ujutru prestanem, pustim tiho neku muziku, sednemo za šank i on kaže, slušajte sad ovo će biti hit svih vremena. Ja se naježim i sad tako tih događaja koje je bilo i u košarci i van košarke. I peva Samo za tebe, Beograđanko mala, i suza kreće iz oka. A znaš kada smo završili? To je bilo u 3-4 Pa bili ste u 7-8. 8 uveče, krećemo za Sarajevo i ja kažem, ne, dobit ću otkaz u Nani, idem da se istuširam i vraćam se, oni idu za Sarajevo. Celu noć i dan ostavite. Celu noć i dan. Kakva su to vremena bila? Košarkaši. Pa ko sve nije dolazio od fudbala? Bora Cvetković. Je li bio Bora Cvetković? Svi su dolazili iz Zvezdini. Goran Jurić je ti. A Čiča Miljanić je dolazio. Jedini ko nije dolazio, to je Piksi. Da li je on nije volao to? Nije bio, imao je tad prismotru. Imao je već prismotru i vrto nije mogu. Da, iz Mirjeva mu je supruga. Prismotra, to kažemo. Tako, neki događaj. Jay. I tu je bila isto i ova strana. Pokojni Sulja. Gledam ovu seriju o Tomi, o Jayu. Koliko je tu likova. I ova strana i ona strana je bila. Tako da ne imenujemo. Ali je to povezano, Dragane. Sportisti ne mogu bez one strane, a tu je i estrada i... Dobro, znamo mi i matematike i fizike i mnoge stvari i razne drugare. Krivo mi je što nisi mlađi bio, da si dolazio u to vreme. Da. To bi predivno. Je li ima nešto što nisi pitao? Sad stvarno završamo. Sve smo pitali, nadam se, hvala ti na... Bili ste veoma otvoreni, bili ste neverovatno dinamični. Da. Je li bilo teško? Je bilo malo dugo treme? Nisam bio pre početka je bilo treme, dugo nisam bio pred mikrofonom. Od Tegeltije i vremena Radio Beograda i ne znam kojih sve emisija, kad smo osvojili to,
dosadno mi je bilo da idem u emisiju, nego sam stao od Uleta Eskića i moje drugare da me zamene tamo, pa su pravili sprdnje, neke prekine se emisije, oni umiru od smeha. Dobro, i da nastavite ove lepe razgovore sa čuvenim Pitonom i Surčina. Sve najbolje. Hvala ti, Dragan, još jedno.